Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, vi pratite novi intervju produkcije Balkan Info, a Vuk Đuričić je moj današnji sagovornik, čovek koga ste slušali već nekoliko puta i čovek koji je obišao gotovo pa celu planetu i video dosta toga što je još važnije. Vuče, dobro mi došao. Bolje vas našao i hvala vam, gospodine Oblaković, što ste me pozvali u vašu emisiju. Bilo te je na svim nadmorskim visinama, pa te je bilo tako i na Nepalu, tu si imao dosta onako zanimljivih avantura. Da. Što kažem, eto, imali smo nekoliko emisija, smo snimili ovde, međutim, malo čas smo to razgovarali u pre emisije, ne možeš ti čovjek, svakoj državi možeš u Italiji da pričaš 5 sati, 10 i tako dalje, međutim, ja sam totalno drugačiji, da kažemo, mislim, meni je putovanje hobi, znači ne živim od toga, niti to na neki način gledam da nešto unučim i tako dalje, ali fakat, ja to volim i imao sam stvarno takvu neka razna iskušenja, ja sam je pričao i ono kad sam trebao sam moći na Hilandaru i ne znam kad sam volio da streljanju u Jordanu i tako dalje, međutim, Nepal je jedno, za moj pojem, ja sam obišao skoro 100 i nešto država, Nepal je za mene top 5 država sigurno u kojima sam bio, i eto, nažalost, nismo se ni dotakli tih tema, naravno ima tu dosta državica o kojima ćemo pričati. Tamo sam bio pre nekih, hajde kažemo, 7-8 godina i ono što uvek volim da kažem, danas su i dosta jeftinije putuju. Evo ja sad idem, na primjer, idem u Kirgistan, plaćam karte 120-130 evra, to je ranije bilo po 5000, agencije vas deru i tako dalje, znači ima sad dosta, da kažemo, jeftinijih i boljih varijanti, tako da je ljudima dosta, da kažemo, dostupnije. Međutim, ja kad sam putao to pre 10-15 godina, pa ljudi bre išli su u Paraliju, u Čanji, to je to, ko je bio, ne znam, u Segedinu da kupi kačkavaj, taj je bio glavna faca u kraju, majkin. Tako da Nepal je po meni možda jedna od najzanimljivijih država u kojima sam bio, inače da kažem našim gledalcima, on se naravno nalazi u Aziji između Indije i same Kine, ali to je jedna od tri, da kažemo, hindu, da kažemo, države, znači imate Nepal, imate Indiju i Šrilanku, znači njima je hinduizam, da kažemo, glavna i osnovna religija i to je onako baš interesantno i ono što je deli na neki način od svih ostalih, da kažemo, zemalja jeste to da sama zastava Nepala u stvari ima taj neko hinduističko značaj, znači religijskog je karaktera. A to su dva trougla. Pa da, ali imaju taj religijski trougla, mislim, kao karakter neki. Sad sam i zaboravio iskreno, ti kažem, pošto to davno bilo, objašnjavali su mi ti njihovi ludaci tamo gde sam bio i tamo sam bio nekih skoro mesec dana, 27-8 dana. Nepal sam obišao, što se kaže, i uzduž i popreko. Jedne godine sam bio za novu godinu u Amsterdamu i ja sam vidim tamo došli svi nadovani, nacepani, jel da šta, da godinu piše Made in Nepal, ja ono seljak nisam znao da je kakav, mislim, čuo sam za Nepal, nisam razmišljao da je Katmandu i tako dalje. I ja se vratio u Beograd i neka agencija imala kao turu, kakav Nepal, to je sad, na primjer, koštalo 2 soma, evo, 3, ne znam. Ja odem u agenciju, dobar dan, uplatim to. I sad bila je, na primjer, varijanta 19 dana i 28, ja onda 28-ica. Međutim, pošto ja živim takav život, kakav živim, ja sam pošao, na primjer, mi smo išli u četvrtak, ja u sredu spakujem stvari, znači ja sad nemam vremena da se pripremam, naši ljudi imaju tu euforiju, pa se spremaju, ludnica, gledaju na internetu, gde će što mene to, što ništa ne interese i tako dalje. Ja sam krenuo, međutim, nisam uzao osiguranje, nisam uopšte imao to putno zdravstveno osiguranje, nisam znao da idem. I mi smo sad došli tamo i tako dalje, tu je bio jedan moj prijatelj s kojim dan danas se druži, neki Aleksandar Todorović, ja ga zovem, mi ga zovemo Čiča iz Čačka, pošto ima nas 50-60 ljudi koji putujemo po svetu i tako dalje, ima taj Kristijan, on je sad novo lice, Ilinčić, ima taj Romeo iz Vinkovaca, on je Hrvat, isto ima Zečević, imam dosta ljudi, da kažemo, koji su ima taj Boki, jedan Zlatar, on isto obišao 130-140 država i tako dalje, ali su oni čudaci, ja kažem, svi ti ljudi koji putuju su svi na neki način jako čudni ljudi, jako samouženi, znači njima putovanje sve, znači ja nisam ceo život da me ljudi ne pogrešno razumeju, lepo čovjek da putuje, ali postoji jedna rimska poslovica, kaže čovjek kad ne zna šta radi, on putuje, treba čovjek da putuje, ali treba da bude u svemu umeren i naravno jako je teško obići sve svet, naravno to je moguće, ali ti moraš da postaviš svoj neki život i da ideš sve tako da u svakoj državi budeš po pola sata, ja ne računam državi gde sam bio, naprimjer sat vremena dva da sam bio tu, mislim, bar negdje da prespavaš ili, mislim, bar ja to tako gledam. I odim ti ja u taj Nepal, to je po meni najluđa država, nekako pozitivna energija, sad ja sam došao tamo, cijela država nadvojena, svi duju, znači babe, dede, ujke, strike, svi pocepani kao konji, ja to nema nigde, majke mi, piše jedan drugim u cipelu, pa to ne može da veriš, to je ulica, znači iš ulicom, prde svi, mjauču, i svi govore samo namaste, namaste, šta je namaste, to znači u stvari, na tom njihovom jeziku, vidim Boga u tebi, i sad ima neka pesma, O mani padme hume, snog bio prolupo mesec dana, to ceo grad, O mani, odim sad u Kirkipur, Baktapur, kao ko nas da tuče, ne znam, Sinan Sakić, idemo u ulicu, svakom, znači, to je ta njihova neka religijska pesma. Ja provolim,
svi nadovoljni. I sad te imaju te neke pagode, mi je otočio kad smo baš taj Čiča i ja, to klinci, 7-8 godina, to imaju one zolje, topove, to se puši, purnja se, tamo travu niko ne puši, samo shit. I šta će, te svi Turci, tu i mali moj, rekao, ja da probam to, nikad, do tada nisam nikad probao to travu, ali ja tu uzem jedan dim. Rekao, daj da probam ovo, ono. Ja vidim tu cijela država nadovana. I imaju svi one bakice, kao u Indiji, na Šrilanci, imaju one špijunke na glavi, ono crvena. I kad stave špijunku, oni kao, to je protiv đavola, ovo ono. I svi idu, govore, namaste, namaste. Međutim, ono što je veoma interesantno, tamo je prosječan život 39 godina. U Afganistanu je 41 godina, kod njih je 39 godina. I oni imaju tu, da kažemo, totalnu percepciju života. Znači, njih ovaj život, ovo zemaljski uopšte ne zanima. I oni veruju, kada umru, da će u sledećem životu biti čovjek ili nešto drugo. I tako mi odemo tamo, nagruvani kao majmuni, sedim ja, i sad bila je sahrana. Ja baš u Katmandu sedim, ima sad neka reka, imate sad levo, sahranjuju siromašne, vamo su bogati. I sad imate te njihove neke ljude, koji su svi otpepali, ja nisam kao to kažu, ti kao Hannibal ljudožder, tako su mi sad pričali. Ja gledam onako, da li sam ja lud, rekao, da li sam odvaljen, gledam čovječe, oni čoveka pale. I sad oni veruju, kad tog čoveka zapalite, ako izgori ceo komadu, da će u sledećem životu biti čovek. Međutim, ako kojim slučajem ostane nešto, noga, ruka i tako dalje, i ako nema taj njihov, taj čikica koji će ga pojede, to ide kod bogatih, znači on će biti mrav, kokoška, drvo, vrba, ne znam nije, bit će maslačak, kvasac i tako dalje, vital ulje, ne znam nije šta već to ima u njihovoj mitologiji. I nema veze. Ja tu svima, ajde mi odemo tamo, puše se buksnice, ono, i ono što je veoma interesantno, bio neki stojke iz Niša. Inače, taj lik je iz sela Donja Brzava. Znači, taj lik je sad pun kao top. Znači, dečko debil. Čovjek je dobio na lajkovima, tada je bio Facebook popularan, i dobio na lajkovima putovanje. Znači, čovjek nikad u životu nije bio u Nišu, nikad u životu nije bio u Beogradu. Ušao u avion, ja vidio da je tutu rutu nosi naočare, on je kao onaj Baxter Stockman, degeneri klasičan. On javi, dakle, izuši se džukilo, znači, vidio da je mental, znači. I uglavnom, taj neki lik što je bio tu vodič, kaže meni, aj ti me stavi s ovim u sobu. I sad je tamo iz tog sela Donje Brzave i tamo se peglaju svi s 15 godina. I on je sad bio taj kompjuteraš, imao je onaj, taj Sky je to tad izašlo. I sad on sedi ovako i sad ima onaj šporec Smederevac, sede baba, deda, keva, ćale, sestra, prababa, čukumbaba, oni imaju to, ja ne znam, njemu čukumbaba imala 62 godine, njemu to je nemoći, ovo je 15 godina, kako ne, ja to nisam vidio. I on kaže, lele, što sam upoznao jednog ludog lika, vuk neki, ja on njima pričao o meni, znaš. I uglavnom, mi smo sad bili u sobi, jedno 10 dana bili u sobi. I sad on imao kao devojke, kaže, ja zvezdan, kao stojke, prevali su devojku, kaže on, ponjušiš mi rubašku, na što imaju srbijanski fore, mi se znao šta je to ponjušiš, poližeš mi jajce, to je kao neke tamo sa juga fore. Ja sam smeo kolo, i uglavnom mi smo sad bili zajedno u sobi, znaš, ja. I mi odem u sobu, ja odem sad, imam ono veliku nužu, odem u WC, i ono tamo, ono, da bi totalni šov. I on ustaje, kaže, kumaro bre, šta ovo smrdi, ako nema pojme. Kaže, pa pusti vodu, rekao, ne znam čovječe. I sada meni kaže, imaš dugmić, znaš, i on. I tako 4-5 dana, a svako večer smo, kad smo išli po tim izletima, nađemo se, imali smo gore terasu. I ja sam svako večer voditelj, bilo nas 50 iz stare Jugoslavije. Bio su neke dve Hrvatice, sad se bude kako se zove, njih dve su njegove tetke, a on je glavni gost, svako večer, znači mjesec dana je gost kod ove emisije. I ja ga pitam kad se skinuo mrak, kaže on, u 16. Rekao, nemoj da ložeš bio u emisiji, kaže on, u 17. I oni mi njega naduvamo tamo, on čovjek i ovako tutu rutu, totalna dijabola. I jednog dana odem ti ja, odem mi neki hram majmuna, moj Monkey Temple. I do tad sam ja mislio, znaš, da su majmuni ono glupi ko noć. Znaš, oni, i sad sve one table, imaju velike table, ovakav majmun ima ovakvu glavu, imaju zube 3XL, a malo telo. 3XL, ovakvi zube, znaš ti šta je to, kad uvede za bulje da umreš, stil od. I piše Danger Monkey, mi tamo, ja i taj Čiča šetamo. Ja sad vidim, ovako mi šetamo, ima neka ograda, ja vidim majmuna. Sad mi tad nije bio ni Instagram, ništa. I ja rekao, znaš, izašao sam na Facebook, onih korveruše, rekao da slikam za korveruše s ovim majmunom. I sad zamislite koja je to koincidencija da ja od 3000 majmuna letim na poglavicu majmuna. Znači to sad kad neko pričao, rekao bi da sam lud. To nemoguće, 3000 majmuna letim na poglavicu, ne znam koje poglavice. Ja znam da sam te godine, tad sam došao negdje iz Rima, ja kupim neke trusade, farmerke, cao crveno sam, nije crvene, neke mokasine. Ja onako debo imam neki zeleni aparat, nije bilo telefona, rezolucija nula bila i 0,1 megapiksel. Ja preskočim ograd. I sad ja sedem ovako, a poglavica majmuna sedi za mene, neki glavati majmun, znaš, zajebam do jaja. Ja sedim ovako, ja se nameštam i ja sad bio tu stojke, Čiča, ovo je moj ortak iz Čačka, naduvan kao ker, i neki Borno Pišek bio iz Hrvatske, neki, a on je neki, onaj purger, Zagorac. Ajde stari, bok stari, namjesti se, on me slika, kod je Pedro neki, znaš, namjesti se, znaš. Ja sad nameštam, i meni sad do jaja, ja pocepo, ne znam, znaš, ono sto. A ovaj poglavica zove majmune, znaš, ja vidim ono, silaze majmuni, ja srećam do jaja, brate. Ja ne znam, će mi majmuni jebati kevu, sišlo jedno 50 majmuna, iza mene
čopor majmuna, svi glavati, ti mali zubati, ja se namještam, ne prilazim na njima, oni su mene naprijedno pola metra, znači ja se ovako namještam, krivim se, ovo ono, i ovo je slika, i ja sad rekao, gdje ću da preskačem, ja da uzim aparat. Rekao, aj ti bude aparat, daj ti ga ovome, čičiš čačka dok ja prođem dole, pa ću se popeti gore. Ja sad ovako debe, dok sam se išao dole, dok sam se popeo, šta se dešava za tih 10 minuta? Majmuni preskaču u ogradu, jure tog borna, onda je čiča naduvan kao kjer, on ne zna gdje se nalazi stil, on uzeo aparat, seo kumarica, pije kafu, puši buksnicu, tamo svi puše buksnicu, kak je to cigare ne postoje stil, to deca, babi, deca, to svitam, nema tamo da kupuš nešto, kakva kupovina, i svi dolaze ovih hipici, i on naduvan kao kjer, uzeo aparat kod sebe, i šta se dešava, još sam ja sišao dole, na stranje 5 minuta da se popijem, na primjer 10, taj Hrvat, taj borno, majmuni preskočili ogradu i počne majmun da trče za njim i on se okrize i ugrize ga majmun za zadnjicu. I sad, ja nemam pojma šta se dešava. Ja dolazim gore, tad nisu bili telefoni, ovo kao Viberi, tamo nema dometa uopšte. I kaže meni Čičo, kaže, aj mi sedamo, mi popili kafu tamo, taj neki mali, neki seća se taj paturik, imam sliku s njim čovjek ovih i jeba mater, kao nema 70 cm. Mi sedimo tu s njim nešto pričamo nekom jeziku, ne znam, nije neki šerpas, ono stano smara nešto ovo, ono. I kaže meni Čičo, kaže, da se mi ne vraćamo, znaš, pošto tamo nema puta uopšte. Kaže, aj brate moje, da se mi ne vraćamo, ovaj, autobusom idemo kroz sela, idemo peške, tamo ćemo da pušemo buksnice po njihovim kućicama, da se zajebamo, da ih tripujemo, rekao, ajde. I mi sad stvarno smo sišli, na primjer, odatle iz tog hrama dole do Katmandu, ali smo bili, ne znam, u Pokari, sad nemoj setim, to nije ni bitno koje je mesto, za 3-4 sata, autobusom ti treba, na primjer, sat i po vremena. I ništa, ja i Čiča siši dole, ovo ono, dolazimo mi uveče, ulazimo u hotel. To je kao neki mini hotel, neki na ono Auschwitz, raspad sistem. I mi dolazimo i sad taj Hrvat, znaš, on sad malo došao, zajebana situacija. I taj meni Hrvat kaže, stari, rako, on je stavno note, onako kulturno, kaže, moraš mi se ispričat, kao znaš da mu se izdajem, rako, mršu pičku, ja ne znam čemu se radi. I tu frka, ispričaj mi se, kao uzet ću advokata, ja sam, šta ti je čovječ? I onda meni ispričava, jedan stojki kaže, lele, i onda taj stojki priča, lele, batko, kaže, kad je došao po glavicama imuna, ti ne znaš šta se dešava, i tu tako, i on mi sad kaže, čovjek ode, tad je koštao 1200 dolara vakcina, treba primiš 4, sad zamisli hipotetički, ja nisim ovaj, kako se zove, nije osiguranjen, to je katastrofa, brate, znači to nema u Los Angeles, znači ko zna popušio bi tamo, još ja sve pare razjebem posle 3-4 dana i ćao, zdravo. I nema veze, taj lik se vrati i sad ta priča, sad ja to mislim, to je detaljna priča, sad to ja mogu ti pričam cijel dan o tome. Uglavnom ja sedim u Krakovu, ja neki Zoran Kovačić, moj ortak, neki Neđa Bundalo Dijabola i neki Steven, moj kum, ja im pričam za tu priču. Rekao, čovječe, juri me sad pogledica majmuna, rekao, ne mogući od 3000 majmuna sam letao, kažem, daj, lažeš, kome to sad kažeš ti čovječe, da me od 3000 majmuna sam letao na pogledicu, znači to je nemoguće. I sad mi sedimo u Krakovu na glavnom trgu, ja to njima pričam, kažem, ma daj, lažo, ja došao na primjer, bio decembar, bio 25. decembar, mi 29. uoči za novu godinu kao u Krakovu, ja sam smrzo kao, ne znam, ja to njima pričam, ima, daj, nemoj da lažeš ovo, pogotovo taj neki Neđa Kaciga, ja ga zvalim u veliku glavu, znači. Kad prođe neki taj dečko Lazar, oni drže kolače u Kragujevcu, Milovanović, zna brate, ne znam kako se zove brate. I kaže on, kaže evo ga ovaj Vuk što ga je jurio poglavica, zamisli u Kraku, kako to Bog namisli, kaže evo ga ovaj Vuk što ga je jurio poglavica majmun. I oni se tu slikaju sa mnom, tad nisam im bio poznat, to bilo pre 10 godina. I tako se to završi. I šta se dešava, mi kad sam bio u Nepalu i sad taj stojki, mi ga drkao, na što sam ja radio. Ja dovolim nekog pedra u sobu, on plače ovo ono, i sad mi uveče sedimo, i meni, ti si seljačina, ja ga napušam na svakog večera, znaš. Ti si, to njegov kao, ponjušiš mi rubašku, poliži mi, ja ga drkam po ceo dan. A bio neki čovjek isto, deda, imao 78 godina, možda umro posle toga, počeo duva, čovjek bio, on je bio direktor ovaj popravnog nekog doma u Zemunu, čovjek prolupao, bio štreber cijel život, on je stama tamo odlepio, na što su mi je vradio, čovjek je odlepio stilo. Ja i on sedimo i kaže, stojke, i on sad izraz, mi sad uveče sedimo na terasi, neću da budem u tvojoj emisiji, ti si golo golo, vređao me, ako izvini kume, šta bre, izvini, kao pa, znaš, svaki 20 minuta će se peglam, on ima 1,20 m, ima 20 kg, kažem, on kad krene, on kaže, šta je bilo, on krene, ja kažem, šalio sam se kumarice, znaš, ako ja ću biti kum, peglat ću ti, žena, ja zajebam, ako čovjek degeneri klasično. I ovaj, i kaže o meni, i on njima sam piče, eto kao, 5 dana je sa mnom u sobi, kaže, usrao je veće šoli svaki put, ja mu kažem, dugmić, on ne zna, kaže, ima ono, kaže, kući na vodokotlić, ja kažem, ja ne znam, sam čovjek seljačin, ako imam kući na vodokotlić, kaže, imaš dugmić, kao meni, znaš, da pokaže kako sam ja glup. I, ovaj, i onda smo mi tako peglaj s njim, jedan dan odemo baš u Nepalu, bila je neka ekskurzija, sad zaboravim se, to ima to na Himalajima, ima, išlo na primjer Mount Everest, tamo jako zagađeno. Znači, zagađeno katastrof. Znači, to je najzagađenija, mislim, država. Šta su to, do to vreme su svi nosili maske. I sad, zaboravim se kako se zove taj lokalitet, uglavnom ima sad jedna stena ovako, i imate onaj most, onaj kao turistički most koji je tipa, na, ne znam, 700-800 metara dugačak. I to je sad dovede da stuje autobus, i dođete, vi sad treba peći taj mostić i čekao se autobus. Međutim, autobus je dole kroz hotelinu, trebamo na primjer 4-5 sati. Znači, svaki čovjek prelazi taj most, sigurno pola sata, sat vremena. I čovječe, mi pocepani tamo, čovječe, ja dođem, kakav crni most, ne možem se vratim, gde će stilo. I ja došao, ja šetam i ja na most.
I ovaj čiča, moj ortak, taj on prođe, taj deda isto, svi prođu, ja ne su da prođe, se usru, se ugađe, ne su im, ovako se sad stresa. I ja šta ću, ja dođem, brate, ja do pola mosta, ma kakvi, nemaš, na pola mosta sam stojao jedno dva sat. Ne su da se pomerim, oni mali, dolaze ovi njihovi mali, ti šerpazi, guraju me, oni su mi imali po 15 kila. Jedva sam prešao taj most, a mi to onako bilo, to, ja mislio sam tad, da mi se skratio život, da ti sad ne pričam detalje i tako dalje, da mi žena moja milosala ne ubije kad dođem kući da me udari, ovaj, ne smijem da ti pričam sve, znači ja ti pričam ovako malo ovaj, uvijeno što se kaže, ovaj, u rukavicam i, ovaj, i onda sam to prešao i tako dalje. I tamo kad smo bili, znači u Nepalu, tamo ti je, znači ono je najdržava, najčudnija država na svetu. I svi tamo napravili koji su bili, svi su napravili ostali neku energiju, znači nas je bilo 50, bili su neki ljudi iz Slovenije, svi su na neki način družili i ono što je veoma interesantno, pošto ja dosta putujem, ja sam maltene ostao u kontaktu s retkovskim, sa svim tim ljudima s putovanjem. Sami se, svi se mi družimo, čujemo se, vidimo se, ne vidimo sad, naprimjer svaki dan se vidimo za godinu dana, putujemo, znači ne možeš da veriš, ja sam mnogo putovan do mnogo destinacija, jer tada u to vreme je bilo jako male agencije. Sad je dosta drugačije, znači ti možeš sad sebi da organizuješ sam put, ja sad idem sam, pa se priključim u nekoj agenciji, pa obiđem 3, 4, 5 država, znaš, već je sad ovo postalo, nije to taj life ko ranije što je bilo, što je u Nepal, pa živiš od tih doživljaja par mjeseci, danas je toliko sve brzo, da ti na neki način nemaš vremena da sumiraš svoje doživljaje. Ja pola stvari sam zaboravio, baš sam pričao sa nekom ortaku u tom peđi. Pričao sam kad sam bio u Vijetnamu u Ho Chi Minh i dočeka me tamo ortak jedan faca ozbiljna. I on onako naš bio Krimi Džini Mangup i on sad mene da ugosti kao došao čovjek na preporuku. Sad ja njega ne znam, nego moj ortak ga zna. I on mene tamo doveo sve ovo, ono, ti žuti i sad Vijetnamci, njihove žene su najjače ribe na svetu, ma ja sam obično, i te žute ribe, to su najjače face, to je lodnica, znači ja, naprimjer, sve ljude, znači Južna Koreja, Japance, Kineze, ja ih sve raspoznam, znači niko ne može ih raspoznati, ja sam doktor za žutu rasu, majke, mogu da bude njihov predstavnik za celu Aziju, majke, ja sam ih doktorirao, majke. I mi dođemo, mi sad u Ho Chi Minh, to je tamo grad, lodnica, imaš taj Hanoi, Ho Chi Minh, to su kao dva najjača grada tamo, ima jedan grad 10 miliona sigurno. Tamo isto, cela država naduvana i tamo je bio neki lik kapetan, neki iz Kotora, on čovjek puši onaj heroin na foliju svako jutro. Ustane mi dođe tamo, isto smišljaju agencije. Ustane mi i to puši. Ja gledam šta je to, ja to nikad nisam probao u životu. I on meni kao probaj, gde da probam to, ja se bojam. Mislim, možda se treba da probam, ko znam, gde ću sada probam s 38 godina, da se gudam s 38 godina, koja sam retardiran. Jel. I ja odem jedan dan, isto tamo nadovani, sve održava, svi nadovani. I meni baba Cvija bila pokojna, živa čovječe, ja tražim patike, pocepa, ne znam gde se nalazi. I došao čovjek vozi kamion, neki ima 2000 patika, i oni imaju neki izlet, neki Mekong. Ja nisam ni otišao platio izlet, ali ja kao babi tražim patike, ja se istripujem, stilo. Oni čovjek, ja sam, oni su otišli ujutru u 8, uveče se vratio u 10. Ja još uvijek tražim, na primjer, baba nosila 37, imam malu nogu, tražim neke 37 Nike, znam da sa žutim, oni me stilo. I šta se dešava? I sad ja nekog lika on me zvao i da me on preporuči kao taj lik nas dočekao mangup do jaje. I sad nam je lud kao konj, razumiješ, i on svoj neki brod, brod kao Titanic, ludnica, klopa, piće, sve ono, all inclusive, baš ono iživljavanje. Međutim, kod njih je fazon da oni svi hoće budu belci, paži, Vijetnamac imaš 200 miliona, i imaju te neke kreme, i tamo sam bio s njihovim ribama, njihove ribe su najjače. Imaš kreme, oni se mažu sa belim kao da bi bili beli. Ja sam tu imao i to smešno. Znači, mi nema taj naš predstav ovde o belcima, jer tamo ti ljudi, na primjer, pogotovo crnci i belci, a ti žuta rasa, imaju takve komplekse kao što je Michael Jackson, su peri su da bude belac. I odemo mi, brate moji, taj lik nas dove, taj neki njihov hođi, biđi, biđi, neki, sam mi došli u neki najjači njihov teatr. Znači, to je kao kod nas, dođe sad, ne znam, dođeš u Milansku katedralu, dođeš od nego odvede, na primjer, na neku simfoniju, razumiješ da sluša. I ja došao tamo, čovječe, stil, ja mi odvedem, ja došao, znači, ono, obučen sve, a oni svi prvi red, mislim, imamo prvo, znači, šta je to prvo red? U prvom redu i oni imaju sve one bele košulje, leptir, mašne, kao da sam došao na Bečku filharmoniju. I sad to ima sad redo i do gore. I sad ja koliko sam, znaš, ono, bio odvaljen, ja došao, sedim ovako s ovim ortakom, još mi popili tamo 2 litre votike, znaš, ljudi gospoda, oni kao, znaš, na njih je sad, to kao došli su belci iz Evrope, kao da su mi neke faca, ono ja pacao da ja nemam 2 dinara u džepu, stilo, mislim, to sam išao na preporuku, i taj moj ortak je jedan naš Srbin, i mi sad sedimo tu i počinje predstava. I sad ti maturi, nemaš ti kao bioskop, kao kod nas, što ima ono, sala, pa znaš, igraju kolo, pa nešto, ovaj Milan Kaljinić vrišti, i u pozorištu, ne znam, ovaj, mjauče, čkalja, čačka, ovo, to ne postoji. Nego, brate moj, to imaš ovako kao voda, imaš unutra bazen. Ja kako sam bio, nisam, ja sedim u prvom redu. Pa znam si ja čovječ, imam 195, njihov najveći čovjek u klompama je možda 1,10 m. Znači to su ljudi, znaš ti šta je to, to ne možda reći, ja ga isto glodar je stilo, uši klempavi onako, a svi nam napuderisan, ja umrat bio, gledam šta je ovo, a neka svetla ludnica, ja sedim ovako, i sad ima ovako to voda, i kao neki bazenčić. Ja odreku, da li sam ja lud, ili sam ja toliko ubijen, ja ne znam gde se nalazi, ja toliko kreten, razumiješ. Kad su počeli neki zmajevi da izlaze nešto, i to, pa neke struje, svetlo, ja počeo, ja sad oni kao svi to znaš, to je sad njima neki rutijal, ja trebam pojma, oni gledaju svi ovako,
Ja vrištim, aaaa! Ovo me šutira, kaže, jebaću ti, malo ne blamiraš ovdje. Ja ustajem, aaa, oni gledaju, cela sala sad u sali, naprimjer, 200, 300, 500 ljudi, ne znam koliko, 1000 možda. A ja sedim u prvom redu, razumiješ, ja se istripom amatora, ne znam gde se nalazim, stil od, mjaučem, aaaa, i to, a predstava, naprimjer, traje sat vremena dva. I to dime iz vode, ti izlaze ti njihovi zmajevi, uši neke, pa neka kao devojčica ima, sad bi se mi zaboravio to, da sam tad nije bilo kamera, nisam snimio to ništa je. I onda sam tu, znam da je lik posle mi jebom, jebu taj duško, kao ne u životu, ću se obraćaš, kao izblamirao se na to jaje, znači sam me dovolio kao belca, predstavio me tamo da sam neki multimilijarder, ja ono, indijanac klasično, mislim, ja sam dotero sve, znaš, kao ponašanje i to. Tako da ovaj, Vijetnam isto jako ovaj, lepa državica, ali za mene, najjača država na svetu je Kambodža. Znači, Kambodža je, što se tiče, mislim, ljudi govore kao Kuba, Kuba je sranje, to se priča pošao ono prošli put kad sam peglo te ribe za karmine, za lakove, ali meni je Kambodža, o, to je najjača država. Što Kambodža? Ko? A to je majatori, to je kraj sveta, kak je ovo. Nisam bio u Mijanmaru, to ću da imam u Burmu, i sad imam u Kazahstan, to kad budem došao sad u ovu moju turicu, Pakistan, Kazahstan, kad budem ovih 6-7 država, jedno dva mjeseca, ako budem ostao živ, oblakoviću, dolazim kod tebe da ti dam ovaj sve informacije, ovaj, ali iz prve ruke, ovaj moj hardcore život. U Kambođi sam isto bio jedno mjesec i po dana, dva, ne usjetim. To ti isto država luda kuću. Znači, to je, to je jedna država gdje sam došao, posle dva sata sam onda peglo ribu. Mislim, ja nikad kurve nisam plaćao, ja nisam bio životu sad, znači, to je jedno baš negde, ali to čisto, ali to meni ja se gadim na to, majke. Mislim, neko to voli, aj za jebanci, ovako se zajebaš kad si klijenac, ali to je meni katastrofa, ja ti gadljiv da ja. I ja došao tamo u neki grad, kako se zamislim da je Sihanovil. Ide riba ovako ulicom šete. Znači, mi smo sad došli na primjer 4, u 6 sati ona šeta, mi tu odvaljeni, već svi ovo ono. I, ovaj, i ona šeta, ja startujem i opeglam ja nju, i ja častim brate 10 dolara. Ja nju kao sam dao, ma majke mi kao sam dao 2 miliona eura. Ona sre, a lepa ko lutka, ma naš kakar je beten. I ona mi kaže, imam dete, teško živim, naš, isto, ja nisam znao uopšte. Ti kad si belac to u Aziji, pa ja dam u Phnom Penh, majke. Mislim, sad neka faca, aj sad se ugojio 20 kila. Znaš kako sam legendica bio, lepo lutka, ja izađem u diskoteku, ribe kao su vidjeli, znaš ono kad su vidjeli Beatles-e, vrište, aaaaaa, ja gledam što, ja izdem ovako, oni me rastežu ovako kao, ja se istripao da sam najljepši čovjek na svetu, u stilu, majke, ja sužem, da li moguće, a tamo, na primjer, ako si u Kambođi, tad kad si bilo to u moje vreme, prije nekih 7-8 godina, znači, ako imaš manje od 70 godina, pa ti si bog, ti si kralj, kakvi to ribe, to ludico, Phnom Penh, najjači grad na svetu, majke, i odem ja tu peglo tu ribu, ovo ono, sad bi jedan Hrvat, isto jedan momak, ovaj, on, na primjer, tamo imaš specialitet, on jedu kerove, ja to ne bi pojel ni mrtav. Ja sam te larve, isto cijela država, svi naduvani. Znači, ima, tamo ti imaš sve legalno, kupuješ kao joint, kao kod nas lizalica, čupa čups. Ne znam, joint je košta, ne znam, pola dolara doma. To ne možeš da što puše isto, svi naduvani, cijela država. Ja sam bio posebno bio u tom letovalištu, da li to si, ne možeš, ne ovaj Siem Reap, ovo sam prvo bio u Siem Reapu, tu ima neki kišobran tu gde sam peglao tu ribu. Ja sam tamo za mjesec nešto, ako nisam bio 34 riba, tamo za 20 dolara, znači peglaš mamu, tatu, dedu, babu, cijelu porodicu peglaš, to sve, komšije, stričeve, babe, ma svi se peglaju to, da ne možeš držati, a su ribe sve modolike, ti ne možeš pojesti tamo ribu koja ima 15 godina i 50, i na primjer riba koja ima 55 godina, ima smežano lice kao krompir za godinu dana, čao, open gangle style, doviđenje, znači ne možeš, samo ostale preko noći, to ja pitan kako, znači kako je faci me, ja sam tamo pomladio 20 godina, majke, ja sam tamo, ma svako večer uzim, svako drugo, svako večer završen ribi. Sad meni bio, znaš, bilo za vesti Vjordese, kurvetine iz Amsterdama, iz Amerike, ma meni ove naše belice ribe, a tamo jeftino, što je što ja uvijek povijem da kažem, jer ja kad imam malo love, ja sam kralj među siromašnjima. Tamo su triče, znaš što sam radio, znaš kako se ja ponašao, pa ti to ne možeš da veriš. Pazi ovako, ujutru ustanem, bio neki iz Kalifornije pacao, on rola buksne, on mi je bio slugica, ja mu dan 10 dolara, ali Amerikanac, ali tamo nešto, izgubio pasoš, sjemo život i radi nekog hotela. Slušaj, ovo. I sad tamo ti košla na rikšu, imaš rikšu, i sad je vidio neki mali, neuhranjen, znaš kakav je, kao da došli jutro si iz Etiopije, nema 20 kila, stilu. I ja ga pitan, koliko košta mjesec dana van Mountsu, ti mene voziš svaki dan do plaže nema 700 metara. Kaže, on meni kao 20 dolara. Ja znam da mu 50 dolara. On kad je bio 50 dolara, to je stil lud. Pa ti to ne možeš da veržeš, mater, on dolazi meni, samo što nije pravo zube, stil lud. I on meni, ali on ne može, jedin snage, ne može da ja se sa 150 kila sedem na rikšu, on okreće one pedale, meni treba sat i pol vremena do plaže, stil lud. Ja s rolam, buk, sedim ovako, majkim, samo što ga ne bičem, on je kao Hannibal Ante Porta, s majkim, sedim ovako kao bog, i on me vozi na onim polako ide, znaš, on ne može da vozi, da je stil lud, da će meni svinju od 150 kila, jeo možda zadnji put, pre 3 mjeseca, nema snage, stil lud. I on me vozi od hotela, imam kilometar do plaže. On meni jednu sat vremena vozi, tu se ja pocepam, dođe, on me čeka u pola šesti kraj. I sad zanim s kom se ja stadion bio. I oni dođu šišaju ti nokte, ono, ja pocepam svaki dan. Oni mi šišaju noktiće, a svaki dan, na primjer, 2-3-5 dolara. I na kraju imaju nose one rakove. Ta cijela, na primjer, plata ona, tih rakova košta na 500 dolara. A na kraju oni meni daju, na primjer, za 10. Ja jedem one rakove, sve zube, pa to je daže ja sve zube, polovim sam dva zuba tamo, posle moram stavljam one polovi štake, stilu. Ja sam u takvom stadionu bio, kako je meni tamo bilo do jaja.
ide zalazak sunca u tom Sihanovlju, meni najljepši zalazak sunca u svijetu, bio sam još neka ostrava tamo do jaja. I zamislite koliko sam ja, brate, bio lud. Majke mi moje. Ja sam bio toliko lud da sam se ja sebi divio kakav sam kralj. Sam mi se od sebi se diviš, matri kakav si kralj. Gledim ovako, ja sam na plaži svijetu kuću. Već u pet, svi su gaz. Tamo ti već u 8 diskoteka, kupaš se, kao da imaš 15 godina. Ja sam tamo, to je takav svet da ti to ne možeš da veruješ. Znači, to je za mene, za možda je nekom tamo lož, meni je tamo bilo najjače na svetu gdje sam bio. Ja, matori, sedim ovako na plažici, ide zalazak sunca ovako s leva na desno, i ja se ovako, majke mi moj jedno mjesec, ja svako sebi večer din kakav sam ja kralj. Znači, koliko sam bio puku? Rekao, ja Vuče, ja pričam sa sobom, rekao, Vuče, ti si kralj, ti si legenda. Izađem uveče i sad bilo Heineken, najskuplje pivo bilo Janev. Sad zamisli, ja izađem tamo sa 50 dolara. Znaš, ja popijem nešto, 2-3 piva i ja se pocepam, ja volim da jedem. Međutim, tamo nemaš ništa da jede, znaš, sve morska hrana, pa sam bio čak i smršao, pa sam bio faca jebate. Uveče, svako večer izađem, pa ja dojem na ribu, kao, ideš samo kući kao da prezujem cipela, ono dođe ja ispreglam i pedal, znaš li što sam radio tamo, to ne možda veriš. I, ovaj, i šta se deša, i sad, i, naravno, kao i svako moje putovanje, ja koliko god da ponesem para, sad ponesem 100.000 eura, 200, isto je bilo to preko agencije, bilo je ovaj, da se ostane 19 dana, bila ista cena, i ovako se ostane kao 20%, pa ja idem 28. I ja sam ti, brate, moj totalno kaki, bre, znam 10 dana, nemam za kiselo vodu. I taj neki moj Duško, taj Kođić, to je jedan što sam bio s njim posao u Maroku, njega sam tamo odvalio kao u Džukela, ovako direktor Atela, dobar ovako tip. I mator je bio on i taj moj neki kum, prodavnic, ima sam isto bio na kupi, dva, ali ludaci ovako, mislim, pošteni sto momci, ali su tutu rutu, znači, dindi lindi, što ja kažem. I, ovaj, i mi matori, ja ostavim bez dinara, znači bez dinara, što je lud, man. Mi idemo posao, obilazimo nešto, ovo, ono, i sad ja treba da dođem iz, ovaj, iz Phnom Penha do Ho Chi Minh na avion, jer nije bio avion iz Kambođe, meni je ostalo tipa 2 ili 3 dolara. I sad ono mi je izdržavaju to, znaš. I sad je naš iz te grupe od nas 50, naši 12 mentola ostalo to do kraja. Ko će sad ostane mjesec dana ako su mrljivi Kambođu, ko zanima Kambođa, stilo. I matori mi krenemo. Međutim, tamo imaš autobuse, ne znam to, da li to neko pričao, možda nije jest, ne znam da li to sad tako, imaš autobuse sa krevetima. I ja sad, naprimjer, svaku državu dinja kupujem te suvenire, ja to bacim soma 2 eura uvek, da je ne znam, nije da sam bolestan, dečko. Znači, to ne možda vežati. Ja kupao neke, ne znam, te čovečurke, neke njihove bakice, što mi auču, neke lavodne, neka ciganija teška je stilo, ono, i ja to, brate, i sad ja spavamo u busu, mi krećemo, ideš autobusom, ali imaju sve autobusu, to ja ne znam koji fore to, to mi neko rekao da ima, da je to ranije bilo u Švedskoj 50. godina, da imaju autobusi kao s krevetom. I ja sad sedim i pun bus, i sad ja, pošto to je ovako mala sedišta, gde ja svinja debela, razumeš, ležim ovako i sad mi stavimo neki stop. Posle 2-3 sata ja kaže kao, dođi neka riba do jaja. Ja kažem, ja kao nema mjesta, ma rekao, dođi vamo kod mene, gde nema, i umiro smeha, rekao, ova mala je, znaš, ja tamo pegla, pola, stil, pola Kambođa sam pegla. I ona došla pored mene, međutim, meni kao nešto, či, či, nji, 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 rekao, šta ti je, nji, nji, nešto, mjom, mjom, ja kao poljubac, ovo, ono. Kad ona nešto, kad ona došla s mužem, stil, kad muž u sandviču ovde spava pored mene, ja u Trnobije. Uglavnom dolazimo mi, matori, ovaj, u Ho Chi Minh, na aerodrom. I ništa, ja sad imam 2 dolara, sad ovaj lik mi plati kafu, tamo snalazim se, šta ću, Survivor klasično. I sad mi imamo, i sad je bio avion, znači išli smo Ho Chi Minh, išli smo Katar, u Dohu, iz Dohe smo išli sa Beograd. Međutim, kad dođemo u Dohu, sad nije to bilo ko sad leti, čekao se avion tipa 15-20 sati se čeka avion. I ja ne znam šta je, ja ono strastan pušač, mi je došli na avion, sad bili su mi ti ortaci tu. Međutim, oni svi ono survoj lovi, oni stvarno momci kaže, imaš to, platiš dnevni boravak, ne znam koliko to je bilo, 50 evra tada u to vreme, imaš onaj hotel, sve full, da spavaš, da jedeš, znaš, ko čeka let. I ja ne znam kako sam njih izgubio. Telefon mi crko, ja odem tamo, pozvam nekoj hiru, s njima pričam, pušim pljugice, ja izim ih nema, ja ih tražim, znaš, u Dohi veliki aerodrom, ma ne možeš ih naći, nema šanse. Ja idem vamo, tamo, onda tu gde se ulazi, gde taj lobby bar, gde se plaća to, ja kažem, drugovi su mi tu, ma ne jebete, neće te pustiti. Ja kažem, alo čoveče, pusti me, neće ja te pustiti. Ja rekao, molim te, please, par put sam ušao na foru tu, znaš, ono za džabe, znaš, kad se zna, kad imaš sreće, nema trika i nema veze. I ja, matori, šta ću? Da si mu, ja mislim, 2 dolara. I ja siđem dole, zavisno kao je to koincidencija. Sad zamisli to od očaja do stilu, ono tamo se iživljavao, pišao slonovima uši, onda sam ono stilu, znaš šta sam ja radio, je one, kako larve svaki dan, one seckane, kako se zovu bre, one zmije, znaš šta sam ja radio tamo? Taj neki jeo, to se početi pričati, to jeo pacove i jeo one, kako se zove, kerove, ja to ne bi pojelo, sad bih povratio. Znači, totalno iživljavanje, znaš kako se ja ponašao? Kakav bre, Rijana je nula. Znači, iživljavanje klasično. Znači, daj sve svima, ovi rikše, ja kupimo. Znaš, ti znaš kako se ja ponašao, to nisi uživao. I uglavnom, ja u totalnom survivoru. Ja maturi žedan do jaja. I sad, znaš, ti Katar, arapska država, nema tamo zajebavanja, razumeš? I još mi nismo imali s njima, posle ja posle 2 godine bio tamo. I ja teo da iđem sa aerodrom, ne možda dođe, treba viza, mislim, možda se dobije, ali treba šališ nešto, mail, ma puši kurac. Ja rekao, nema veze, ako idem dole da kupim vodu. I sad zamisli ti ko je to, sad, naprijed sad kad sam bio u Kataru posle par godina, pre par godina, imaš vodu, svuda imaš sad u Omanu, imaš svuda vodu, to tad nije bilo.
I naravno imao sam ono što je tad tek postala ova fancy država. Imaš samo vodu Evian neka od litru, košta $3.95. Jebote, jel, 1-2 dolara. Ja da je nađe sad, ja znam, nema, ja u babu pitam, daj baba, please, ma ne jebete 2%. Ja siđu dole da puše ovi, sad imaš 3-4 ta kontingenta da ima za pljugi. Ja rekao, molim te, brate, nek mi dao, sve, pazi ljudi. Znači, da su bili možda neki muslimani, ali možda mi neko da... $1 mi dao neki lik. Da li bio Arapi neki Tunižan ili iz Kaira, nemam pojma. Ja molim, ovi Nemci, to na zapad ovi, tu bilo tih stranaca, Belci ovi, ja njima kažem prvo, kak je ovi žuti, ne bi ti dao da umri, žutarac, oni nemaju emocije, no, oni su ti stilo, žutači, ma kak je, žutači ne jebu, to, ma kak je, oni su ti kao majmunčići pravi, ma ne jebu ništa, ja molim, please, my friend, daj mi, žedan sam, njam, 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 ma kak je ne jebu, i taj lik mi da dolar, ja opet govorim, ja kažem, oj, neću ti da vodim. Ja rekao, šta sad za 95, tad, znaš, ne provaljiva, sve žene rade, pa znaš, ovi to drugačije, znaš, imaju te konotacije da im uvaži, da bolestna priča, znaš, oni imaju totalno neki drugi svet. I uglavnom, ja matori ovako tužan sedim, smorio se do jajbati, da li da se rokne šta, žedan, gladan, smrljiv, umoran, pacov, a pre toga jedno večer to sam zaboravio, pričam kako sam upeglo neku ribu iz Kyoto, iz Japana, slušao, to će, vratit ću na to. I sad se i neka bakica pored mene, baba neka debela, iz Aleksandrije. A ja sam u Egiptu bio 20 puta, nikad u Aleksandriji nisam bio. To je najčešće grad, kažem, to je nesuđena predstavnica sveta. Ja sedim i baba meni nešto čičuru i mično, evo pojme ništa. Ja, ona meni, vadi mi ono neki tablet, baba mi puna kao top. Ona vadi, pokazuje mi ja kao Kairo i kao da ja njoj sad pokazuje kartu, ide za Ameriku, Sydney u New York. I sad oni su išli, ne znam, Kairo, išla je Kairo, Doha, New York. Da ja njoj sad pokažem, brate, gde je ovaj, kako se zove, gde je taj gate, gde je izlaz, znaš. Sad ne znam, bio C1-2, ja kao ja ustanem, pokažem naš ono, imate avion, ne znam, za 3 sata, tu stanite, bit ću ja tu s vama, ja ovako čekam 20 sati, jer je meni dan kovolje. I baba kaže, ja, nešto mi na arapskom priča, hvala, ma je rekao, okej, mi sedimo, kad je baba ovako, baba nisam provalio, baba puna kao top, kad je baba izdao neke čokolade, neke u obliku srca, kaže, baba, hoćeš jedan, gde neću, baba, jeste ja 3 dana isto ja ništa, žedanim, kad je baba legendica, majkim, baba daje čokoladicu jedan drugu, kaže, baba, kao da sedemo tamo u onaj coffee dream, kako da ne, rekao, gospod, idemo odmah. Stilo, uglavnom ja s babom ostao 3-4 sata, sad je već tu prošlo 7-8 sati, ovi ortaci izlaze odande, kao da kupuju suvenire, on je znao da ja nemam dinar, ne znam gde sam, ima jure pare, drugo, njih gde sam ima jure, stilo, ja sa babom sedim, jedem one mekove, čizburgere, pičke, mate, pijem kafe, one, ovi življavanje klasične, tu sam prošao na foro, a dan, krenuo što smo krenuli, to iz Phnom Penha, taj Duško, ja sad idem u ulicu. I sad tad sam imao neki telefon, a taj neki Mitsubishi gasio se na pogled, majkima, gdje to tad nije bilo kakvi VIP, to ko imao Viber. To je ne zna se tad, Androidi nisu ni izašli to, 2012, ne možda sedim, 13, 14. Imali se telefon, ti nemaš Wi-Fi, pa se drkma, to drkače ne bilo. I mi odao maturi da je ovaj Pol Pot, on ti ubio one ljude, čuo se za njega, on je umro u prirodnu smrću 97. godine. Znači, to je najveći diktator koji je čovjek umro u prirodnu smrću. Znači, oni, na šta radi on? On uvati decu da streljaju svoje profesore. Znači, kod njega koji je imao preko osnovne škole, ma kakvi onda konopac, idemo jabuka u usta i čao zdravo. I razumiješ? Koji nosio cvik. Pa da, onda je najče facet. To gdje oni, brate, taj Pol Pot, to je najče legenda. Znači se ja vidio kako, ovi su njega svi, pa čovjek umro 97. prirodno smrć, znači najče facet. On dojde klince, znači iz četvrto tri, brate, da rokaju svoj prof, da te to nema negde, iz peto dva je, znači, iz prvog tromeseća. I mi tu obilazimo i sad ja isto tu nešto po Phnom Penhu se šetam i sad zamislim, gledam neke dve ribe, znam da je vada neka iz Indonezije, ja ne znam šta su te ribe vidjela mene. Nisam sad bio ovako ružan i debel, razumeš? Stvarno sam bio facer. Ja se šunjem, oni meni, ja, slikanje, ovo, možda sam me pomešali s nekim. To su meni tamo ribe kao da ne znam, da sam magnet za ribe. Ja sam tada osjećao kao kralj, moj, to je najče država da sam bio. Startujem ova ribe, ja sad imam kredita, nisam imao na račun telefon, tu ono, pacov klasičan, nego su imali ono dopuni, znaš. Ja znam, svako javljanje ti je 300 dinara. Ma kakve stilo. Ja imam sad 50 dinara. Znači, samo može ti zazvoni. Ako ti, znaš, ako nemaš kredita, ne može ti zvoniti telefon, ne može ništa. Sad ne znam kako je to, vjerovatno i tako. Sad, mislim, sad vjerovatno, niko li nema na te dopno. I neka riba iz Malezije, ona me startuje sa njim. Ovo, ja imam u džepu 2 dolara. I sad slušaju. A prije toga ja kupio neke ribe peglu, uzao. Tamo je sve jeftino, ali kondomi, to je skupo do jaja. To je, brate, koštao tada tripa u to vreme 10-20 dolara. To je bilo ko sada što je. To ne možeš da veruješ. U odnosu, mislim, cena i tako dalje. I matori, mi sad spavamo u nekom hotelu tu u Phnom Penhu centru i ta neka Japanka, neka iz Kyoto, ripetina onako mala, do mene sad to simpatično, da nisam bio s tripom Japankom. I sad taj moj ortak što je bio stvarno džukjela, razumiješ, ja ne, vadim vam 2 dolara. Mislim, plati mi on kaficu sve da jedem, ali znaš li ko je to jelo, brate, stilo, klasičan survivor, stilo, ja sam sušio bio kaki. On jede ko vrabac, šta pojedeš, ja jedem ko azilant. I ja nju navatam i ona mi kaže, kad ima kao let, kao ima 12 sati ide za Japan, iz Kyoto, riba bomba. I mi tu čiju. I sad ovaj lik se primio, kao, hoću ja da budem našao seljak. To ti ja govorim, za to pare ništa ne znači, razumeš? I on kao meni, kao, ajde, kao, hoće kao da bude s njom. I sad ja dovolj nju na gajbu kod meni. Ja kažem, on kaže, a meni nisam uzela hotel, samo putuju, izgleda, ima diagnozu. On dobro ribu.
Kaže ona meni, ovaj, kao brate, kao ajde, kao ja ću da je peglam, ja da u hotorku, alo čoče seljačina, kaže ajde bacamo kao ono dinar, stvar ja stari uličar, razumeš? Ja ono kao glava pispio, sam ih mu namestim, ono stavim, hop na glavu 3-0, ga pobedim, ajmo pedale. Razumeš, ja nju foliram kao vodiću na večer, koja je crna večera, ja nisam večera, matri 10 dana. Pa kad čujem ono, znači čujem restorane kod kuce, ono, pa meni glava, meni zvoni mi u glavi, je stilu kad kuce. I ja nju tu opeglam ovo, ono, i nema veze. I taj lik pacao, i šta se dešava? To je bilo tipa 2012-13. godine. Zamisli ja u Šenšauvenu u Maroku 2015. godine i vidim tu ribu. Zamisli kako to ono s dečkom bilo. Zamisli koja je to koincidencija da se mi vidimo u Maroku, sasvim slučajno, mislim, mi smo prijatelji na Facebooku i tako dalje, razumeš? I zamisli ja na junu, ja ne, ko bi te sva žutu ribu neko provalio, šta sam mi bili pola sata. Zamisli ti kakav je to koincidencija, to je nemoguće. I ona s dečkom nekim, ja rekao, hi, friend, ovo, ono i ništa, nisam, mislim, nikad u životu nisam vidio, ja je posle pisao, ljubavi moja, ovo, mora, ali od toga, naravno, ništa nije bilo u moje, da kažem, moje neuspešnoj ljubavnoj karijeri. Ali vi što je to što ja kažem, pare ništa ne znači, sve ti je život, i ja uvek kažem, meni ljudi kažu, mnogi mi zameraju, kao ja, brate, ti si mnogo para, mislim, ja stvarno u to vreme sam imao dosta para i dosta si trošao, znaš, ja sam volio da se obučem, mislim, ja sam volio lajfić, znaš, ja sam nisam kao isto putuju danas, to su, znači, svi ljudi koji danas ti kao blogeri, to su takve jednici, znači, oni ljudi sede, ja te takvi ženetu putuju, znači, ja sad nastroje, i mi sad, matori, sedemo na kafu, ti daješ za 20 dinara, znači, kafa, na primjer, sad košta u Maroku, kad gledeš naše pare 53 dinara. Ja dajem 53 dinara, tipe, to, a svi puni u surove lovi, isto sad ljudi kao mi ovako da su pacaju da nema dinara. Mislim, živiš ovako, ja za normalan život, razumeš, par sova mjeseca da preživiš i to je čao zdravo, mislim, to je za neče uslove, ništa, a ti ljudi, na primjer, Kirio, moj ortak ima 20 hedera, onda ti plati kafu, on nema šanse. Jer on misli, ako ti plati kafu, ti ne zajedno, za neče čovjek ima para. I onda se pretvore u ta putovanja, i oni to tako samo jari, ceo život su svoj posvetili, znači on nosi majicu od 20, mislim nema veze, šta meni sad znači ovo da li majica ova, je ovo je Narka Mići koža, ko je bole kurac, da li košta ova majica 200 euro, u Srbiji niko nije čuo za Omarku, ja ceo život nosim to, i to je moj life i to je to, razumeš? Međutim, on neće da za košu više od 2 dinara, tako to jari, oni ceo život imaš ti ljudi koji su bolesni, samo štede da putuju i odu tamo na putovanjima, kako ti obaci, ne mogu da se opuste, znaš, kao što sad pričam o tom Kristijanu, idu tamo, pa on klepa, pa idu ta neka, ti, za mene, šta će meni sad hotel? Ja sam bio svi u najskupnijim hotelima, znači bio sam, ne znam što pričao, bio sam onaj Stager Woodson, sam bio sam, pričao to u Dubaju, nisam znao ko je čovjek. Znači bio sam u najbolj Hamri, u mom Empiku, znači spao sam u najskupnijim hotelima na svijetu. Međutim, meni je trip za moj pojam, jer ja sad imam u Kirgistan, znači da se šunjam sa lokalnim stanovništvom, da s njima, da tamo da haslujem, da pregovaram, da znaš, da to imam. Ovo meni šta to znači kao hotel, izviš ovo svaki hotel, pa to lepo odeš u Egipat, u Tunis, to preko svaki agencija imaš 500 eura, imaš plažu, spavanje, to kad sam bio sa Brankom, mi kad smo bili u Meksiku, ona bila 5 puta, prvi put u Meksiku. Ja kažem, idem u Jukatan, idiotkinjo, glupava, razumeš što ti smrde noge, neću da idem, to nju ne zanima, ću. Pa idi spavaj, brate, idi u Sutomore, kupiš, brate, šator, staviš, spavaš, po cijelan se kupaš, jedeš one pajeve, krofne, odeš na flipere, pojedeš tri kugle sladoleda i to ti košta 4 evra dnevno i boli te uš. Šta ću ja, mislim, za moj pojam, opet nešto da vidiš, da upoznaš kulturu, da osjetiš grad, ili kad odeš u neku državu, taj neki lik i piče, ja, brate, kao, taj Kristijan kao bio, ne znam, Oman, sam bio Omanu materi 20 dana, sam obišao Sur, Jazvu, obišao sam cijel Oman, on kao bio jedan dan, jeba ti to, kao bio sam u Muskatu, ko sad dođeš ti u Beograd? Okej, bio si svaka čast, ali treba malo da ostiš žad, pa da dođeš u Beograd, pa da vidiš Ćele Kule, pa da vidiš Niš, pa da vidiš Petar Radin, pa ne znam, Suboticu, pa odeš malo u Šabac, pa odeš kod tebe na Mišar, na kafić, znaš da ostiš malo, pa da smuš neku ribu, da budeš 7, 8, 9, mislim za moj pojam, da bi svaku državu, bar da budeš ti 4, 5 dana. Znaš da, šta ti budeš kao u nekoj državi, šta pola sata, ja kao prekrižnik kod mene na karti, kao bio sam tu, mislim, za moj pojam to je katastrofa. A gdje si uopšte sreo najluđu ribu u kojoj državi? Najluđu, ma matri, moje ribe su sve imale dijagnozu, jer ja popisujem ribe, moja žena se inače zove Milosava, pa ne možeš da veraš, brad. Milosava, gleda sve moje emisije, dobijem nevim slovom, sad sam bio na studiju B, ja kao hvalim Milosava, Milosava, ti si moje zlato. Pa misliš da je samo bio najluđa riba, od ovih naših ili ovih ludih, imao sam jednu ribu u Bilbao, neku u Marići, ne znam ste pičao za nju, to je matori najče, to je najče, znaš šta je to cena, slušaj, ja matori sam išao neku turu, Baskija, Galicija, i ja ti upišem upišem. Uplatim neko je špinje od neko letovište, znaš koji se, mislim, ja sam dečko, ja to preznam, ja sam dečko indijanac klasičan. Znači, odim u Porto, to je Portugalija, inače za mene, u Evropi, najluđa država, znači ja nisam bio na Islandu, nisam bio u Irskoj, u Londonu i nisam bio u Moldavi. Sad imam u Moldavi, sad za 10 dana, idem u Kišinje malo da se življam i to. I ja odem tamo. I sad sam išao tu neku turu Andora, to je jedna mala isto državica, do jaja tu nema poreza, znači to me ludica totalno. Mislim, ja volim te i letovao sam u jednom mestu, San Sebastian, to je gore na Atlantskom okeanu, to je znači ta Galicija i Baskija. Što se tiče Španije, sam Španiju obišao i uzduž i popreko. I ono što ja uvijek volim da kažem, naprimjer Turska, ti Tursko je video, moraš ići 10 puta, Italiju moraš ići 15 puta, naprimjer Nemačku moraš ići 10 puta. Razumiješ, to sve vidio. To nije isto, znači, otići u Hamburg, ja kažem,
dobro je otići jednom u kakvoj mi državi živim, ali sam ja to baš detaljno, ja sam baš putovao ono, ne ono seljački, znaš, baš detaljno vidiš kulturu vamo, jer tebi Baskija, naprimjer Baskija je jedna priča, Galicija druga, Andaluzija treća, vamo gde su ovaj ovde, Barcelona, Katalonija, Petis, znači nema veze sve, mentalitet, jezik, ljudi i tako dalje. I šta se dešava? Pošto ja tad bio onako u surovoj lovici, ovo ono imao taj San Sebastian, inače Karlo je vario, ovo što se nalazi u Pragu, i San Sebastian, tu su i dolazi Romanovi letovali celog života. Sva ruska aristokratija, to nisam imao pojma. Mislim, ja to nađem tako da nešto iz... Ali to je mesto, znaš kako mesto? Ja sam u Nici letao 4 godine za red. Kaj bi Nica bila najskuplja? Ali to je mesto, najveće mesto na svetu. To je matori... Ljudi, takva gospoda, na primjer, Saragosa, ajde onako, ali La Coruña kakav je grad? Znači, grad ima 500.000 stanovnika. Prvi indikator, odnosno pokazatelj da je grad top za moj pojam, jeste taj, i ođem u gradski prevoz, babe, dede nose lančiće, prste, gde ti sad u Beogradu da vidiš babu neku od 80 godina ima zlatni lanac, ima zlatni ovaj, kako se zove, sati, pa odmah bi odsekli ruku, odi kod nas, zamisli u Parizu, pa u Parizu ti vidi, bre čoveče, da imaš lančić 2,2 grama, odsečeti glavu, nabijete na kolac, se sti ludi, bacite u veš mašinu. I ovaj, ja ti odim tamo, taj San Sebastian maturi mesto ludnica. Sad sam ja isto, sad bio isto faca onako lep, znaš da sam brinao sebi, znaš, ono malo trenirao i to, mislim, bio sam ja uvijek, znaš, debeljuška, sad sam bio legendica ovako. I mi tu ovo ono, i sad mi odemo, ne znam, tu se bio 4-5 dana i odemo u Bilbao. Tamo smo išli ona Pamplona, inače to je mesto tamo da imaš onu koridu bikova, sad ne znam, to naši gledalci znaju, nije ni bitno, sada ne pričam to u detalje. Između ostalog, meni bio trip dole u taj Santiago Compostela, tu ti inače bio apostol Jakov, mislim, ja to spojim i religiju, i lepo, i korisno, i ribe, i ludnicu, znači kod mene ti je sve kontradiktorno. I bio neki Stanko iz Zemuna, on bio u prvoj ekipi grobara, i bio neki vojni, on dečko čalim u teolog tu iz Borče, znači dečko totalni kreti, sad mi pričamo kad sam bili klinici o nekim tučama, kako neki lik maler iz Zemlja nekom liku ovako udari ga, stavimo flašu u glavu i napravim krug ovako, napravimo zvezdu, mislim to su došlo klinački, degenerične priče, totalni degenerici, razumiješ, a taj maler neki, znači sin kad godiš frka bila na keca, taj moj kum, taj Stanko, njega zvali Stanko Zlo, znači jako konj, totalni kreten, znam mi u Rimu, brate, kad ja ta trenujem kickboks, on trenujem boks, bio on dačo, to je prvoj ekipi bio. Mi trenujemo, ujutru ustanemo i radimo sparing. To maturi radimo, ne sparing, sada radimo ono, se rokamo celo jutro, on bio bokser, znaš, jako konj, baš imao da je imao ludnica total. I sad mi pričamo, onda je naše priče, ovaj lik, ćali mu pop, on završio teologiju, doktoriju čovjek na politički nauka, dobar momak taj vojno, to je za njega špansko selo, razumeš, kao mi sad pričamo makaronama, jaj ti. A mi ono umiremo od smeha, ko je koga izbog, znaš ti koje ste, to su bolesti, mi sad sam o tebi pričam to. I uglavnom odemo mi u Bilbao, Bilbao je maturi grada jaja. I sad mi je bili u nekoj katedrali, ja inače alkohol ne pijem, znaš, ali ja kad popijem 2-3 piva, ma kak, ja sam i ovako lud, kad sam na Coca-Coli, na soku odzove, a ne na pivu. Ja upoznam, ja uđem nekoj, znaš, ja kupujem te suvenire, to ste rekao u jednu sobu kod mene 50 kvadrata, imam sve te tanjeriće, ludnica, gde god sam bio, to će doći, možda jedan dan da snimu kod mene tu jednu emisiju, sad kad se budem vratio ovaj, s ove cene, ako se budem vratio živ, tamo ću, do tada dobit ćeš i on 10 novih država. I, ovaj, i mi dođemo tamo, ta riba neka marići, maturi, ribeti, znaš kakva riba, 180 visoka, ali meleskinje. I sad ja ne znam, brate, španski ništa, znaš, znam da kažem, Kassandra, Madrina je kuma, Kalunga, onaj Dom Pio, Ljovisto, ništa ne znam kakvi u stilu od Madrina, Ola, Amor i ono, i to je to. Ja njoj pičam na engleskom, pa ništa. Ona riba, znaš kakva riba, moji da smrzaš. I ja s njom pičam, ciju, ciju, a mi ostavimo 4 dana u Bilbao. Mi, ja njoj šalim poljubac, ništa, mi pričamo, ništa, ja njoj ne razumijem, ništa ne razumijem, mi se kao volimo do jaja. Ja nju cimam, rekao, daj mi telefon, da se vidimo, ona je jebena 2%. Prođe taj prvi dan, mi sutra dan opet, pored te katedrale, to je kao centar, sad se zaboravio kako se zove to, nije ni bitno, ali grad baš onako ušuška nekako ima te ulice, ma ovo ozbiljan grad, Bilbao je možda, to ljudi treba da postoje, baš možda jedan top od 50 grada u Evropi, mislim, ima mnogo grada u Evropi, u Italiji imaš, brate, ne znam, Sijenu, Firenze, svaki grad je lep na svoj način, ali ovaj, baš grad ima energiju, znaš, kao sad sam, prvi put sam sad bio u Ferrari i Modeni. To su gradovi matori do jaja. Znači, energija, ljudi hodaju, idu, ludnica totalna. I šta se dešava? I ja dođem ovaj, s njom sutra, isto ja, 2-3 piva, a inače tamo je poznati su oni po njihovoj nekoj šunkoj, sad ne znam kako zove ta, neki naziv je ta španska šunka, to je matori šunka do jaja. Mi bili kod delu nekom 4 zvezdice, i jeba mater imaš ovale šunke ovako. I ja pojedem sve ovo. I ova baba dođe kao, da mi upiše broj sobe kao nikada životno, što ljudi jedu malo, mi seljaci, ono, razumeš, iz Srbije, mi bi pojeli sve, da oni su kao ono švedski sto, ono ljudi gospoda, svi jedu malo, ja ono pojel, ja namjerno, razumeš, bio neki lik, ja ga zvao Čempa, neki Srbin, neki iz Bosne, kaže, a ja rane, kako ti to jedeš, ja utim sve, kaže, ožem, kao gledam, kao daj mi, što rekao, gladan sam, rekao, I'm hungry, ja mogu da pojedem kao konj, jeba mati, ja ono donesem novi, onaj, tanje, ja pojedem sve, stavim ovako, kao tortu, i ovako samo ubacujem kao žetončiće, stilo, i sutra van, ja tu marići, ja nju napadne, čiju, čiju, ništa ovo, ono, i ona meni kaže, mi se nekako sporazumemo, ne znam kojim jezikom, na Svahiliju, da se nađemo u 8 sati uveče. Važi.
I sad meni hotel bio, mislim, malo je to mesto, nema 200-300 hiljada stanovnika, ali hotel nije bio sad u centru, nego bio sad 5-7 km, razumeš? I ja njoj kažem, nalazimo se, on radi valjda do 6, ne znam koliko je radio, kao nalazimo se u 8 sati, tu neki glavni taj trg što je bio, važi. I odšao kući, dotero se ovo, ono, parfemčić, to sve full, znaš, cipeli, znaš, ja sam uvijek to kad sam išao, naprimjer, nikad nisam išao sad da uđeš kod mene slike da pomeš. Slike imam kući, nikad nisam slikao iste stvari. Možda sad se neka slikam neku, naprimjer, pošao iskoristim neku kombinaciju, ali ovako isto ovdje je kombinacija, znači ja uzem naranđaste cipele, naranđaste čarape, sve u tonu, ja sam bio lud do jaja. I mi se nađem uveče i ništa, ja se tu smuvam, snimam, ona matori, znaš kakva ribetina. Znači, ma kakav Whitney Houston je kurac, ma znaš kakva ribetina, imam slike sam, znači to je nemoguće, majke. I ništa. I ja kod nje na gajbu. I ona meni kao, ja imam brata, imala sam dečka neka divlja, nešto mi priča, ona sad ima onaj Google Translate, ali nisu isto tad telefoni toliko bili moderni kao sad, pa ti moraš isto vatre sad. Već su bili, znaš, imao sam ja onaj Viber i to je bilo 2014. godine. Imao si WhatsApp, ali nije to tad bilo sad. Kao sad mi, ja sam pocijel na telefonu, ja sam zavisnik od Vibera, ovaj telefon ne koristim uopšte. I mi materi kod nje na gajbu. I to kuće sad se zaboravio kako se ta reka zove, u centru Bilbao. Znaš, riba ima stan u centru Bilbao. I ja nju peglo tu, ovo, mi sedimo. I maj, a to mi se u životu, nikad u životu nisam držao. Znaš ti kakve to ribetine? Mislim, pozitivno lude. Ona mene, matori, ujutru, na doručak me vodi, sve ne uveče kao večeru, sve mi ona plaća, ne da mi što plati. Jebote, ja gledam ovo, ja ujutru ustajem, majke, ona spava, i sad vam kao ide kao da tu zakaže, ne, ne znaš nešto da uzme, i kao ima doručak tu dole ispod stana njega. Mi u centru, ja sedim ovako, pušim pljugicu, majke, ide reka, znači kao sad u Knez Mihajlo ima reka, i pušim pljugu, isto taj fazan kao u Kambođi. Možda to bilo 2015. nemo sad. Ja sebi matali ne mogu da verujem s kako sam ribom bio. Znači sam sebi, znaš kad sam, ovi ortaci meni nema, to je znači drugi dan, ja sam kod nje 3-4 dana, 4 dana bio. Idemo, taj zadnji dan idemo, ne znam gde smo išli tada, nismo u ovaj, ne u La Corunju, u taj Santiago de Compostela i kasnije idemo u Špinju, to u Portugaliji. Oni me zovu, mislim bi se desilo nešto, ja telefon nemam punjač, nije sad to bilo ti uzmeš ovaj punjač, to svaki telefon ima 20 punjač, nije sad imaš ovaj Android, onaj C2 i dva komada, imaš i ovaj jedan iPhone i ćeo. Oni mene zovu, mene nema 3 dana. Ja, brate, gledam, ja ustavim, majke mi gledam ovako i sam se sebi divim kakva sam legenda. I sad ta riba, on meni priča da je prvi dečko bio, ona živjela u Amsterdamu, da je bio kao Crnogorac, kakva to koincidencija, znaš, kao s naših prostora, ovo, ono. I on mi kaže, hoće sutra za mene. I ja kažem, ja moram sutra da idem. Rekao, idem sad vamo, kad se budem vratio, istina, rekao, dolazim, sad tada je ona imala platu, on mi kaže, ja ću odmah te zaposlim, imaćeš platu, ne znam, soma i 200-300 evra, to je u to vreme, bila plata ko sad 5000, sad je kod nas 100 evra plata, razumiješ, sad si 1000 evra ništa, ali tada je to bila ozbiljna cifra, razumiješ. Kao kod sad 5 soma, kaže, ja ću naći posao, ovo ono, kaže, hoće živiš samo, kaže, ovo je moj stan, nemam pojma, znaš. Čale, da li je Holandjanin, keva je negde iz pičke matre, negde, ne znam, Mauritanije, nije ni bitno, ali riba, bombetina, znaš kada je bomba, i dobar čovjek ovako. I uglavnom dođe taj vojin i taj Stanko i sad, ja li prodajem po njih, i dođem se ono se pozdravim, brate. Sad riba, znaš kakav je mangrov, to čuvam, pošto znaš da baske, on će se odobaj kao država. Ona mi dala neki tanjir, koji tad košta prije 150-200 evra. Znaš, to mislim, kao neka ploča ovako i ti njihovi čovječuljci, dala mi kapu, njima spakovala neka pića, koja košta prije, dala mi poklona za 500 evra. Maš ti šta je to, brate? I kur, tada je bio Facebook, znaš. I mi odemo tad u Špinju, ja seljak, znam će odem, brate, na letovalište, tu je Špinju, a to ti je, brate, koji se ne indijan, sam, znaš. I ja kao čuo tu ludnica, žurke, kakve crne žurke, materi, tamo nema živo kjera, tamo ti surfere, talas, nisam ušao ni jedan dan. Nisam ni jedan dan se kupao, za 10 dana, kako, kupanje ste, ja sedim, pijem pivo i to je to, brate. I kupio onog kineskog mača, to kad sam bio u reality, to sam ja onaj naš kineski mača, koji je mali što udara. Pa je stilu, to sam ja, znaš, kad sam bio u reality, kad izbaci neko je bio zvanje šipa, da kažem, radići kineski mačak, to kao da će ga izbaciti, znaš, to sam ja mater, znaš, kad sam bio u reality, to je bilo 2015. Tad su ovi žuti prodali kineskih mačaka cijela Srbija, to sam samo reklamirao to. U stvari, kako je to nastalo? Ja bi odem u toj Špinju i tu ja sedim sad, znaš, pijem pivo s tim Stankom, ja odem u vodu, ja plivam do jaja, brate, sam plivač, ma kakve, nema šanse, nema šanse da preživiš u vodi, ja dva puta jedva živost. Ja rekao, Vuče, zajebi ti plivanje, ajde sedam mi i neki taj kiner, neki žuti Azijeta, ne znaš šta je. Prodaj te mačke, znaš, a nema kod tih žutih, kod njih nema cenkanja, ma kakvi, to ne jebu oni, ja sam ono stari cigan, ja kao discount, ma kakvi. I ja tu ovo ono, ja kupim majke mi sad za 20 euro, ova mala mačkica je koštala, evo, ta Španija, ta Portugalija je jeftina do jaja. Znači, to je, Albanija je za to Las Vegas. A država top. Znači, Porto, najjači grad na svetu. Znači, ribe, ludica, žurke, disko, ma haos totalno. I ja kažem tom, amigosu, rekao, ko košta? Sad možda ova mačka velika je koštala 20, ova košta sad 17, 15, ne znam, ili ova 12. Uglavnom se ja sam nešto tu cenkao s njim, da li mi je dao 30, 10 mačaka za 30, to su cenkao s njim od 2 sata. Znači, cigani su oni. I onda sede na plažu,
i uzmem medal čak, dođem ujutro na plažu, znači koji sam bolesnik. Pa da ja sam te totalno djebao. I stavim mačke ovako veliku, malu, debelu, oni mašu ovako ceo dan. Uveče u 6 sati kad padne, ponese mačke u sobu majke mi, da ja sam bolesan tip. I tako svako jutro je. Pa da je to je ludnica totalno. Ma to je haos totalni. A što se tiče tih riba, to što kažeš kakvi si lude, imao sam te, mislim, ribe, imao sam šizofreničarke, katastrofa. Od tih riba, to kažem, taj Marić je, na primjer, bila damica, pa sam imao jednu ribu iz Novosibirska, neku olju, ona je bila bomba isto. Znači, najbolje ribe su, znači, to su ti Ruskinje i Poljakinje. Poljakinje su možda, za moj pojem, najbolje ribe na svetu. Tamo sam smuo s jednom ribom u Varšavi, Varšava je isto ozbiljan grad. Pa sam bio mator i onda sam bio gore u Kaljingradu. To niko, mislim, govoriti o, znaš, neke destinacije gde niko nije bio. Sad ja te pričam, ne znaš, bio sam vam u San Francisco, pići, znaš to ko je bio. Ali ovo, naprimo, u Kaljingradu sam bio, jer to je možda jedan od najlađih mojih priča, mater. Pa isto tako, pošto sam tamo bio predsednik, pazao je nove, prema 10-15 godina. I sad tamo ja vodim neki folklor, znaš. I sad, zamislite, ovo ste pričamo, iz Zvezdan Trežić brat, pa je bio Tomislav Karadžić, ja sam imao kombinaciju da idem na onaj, u Južnu Afričku republiku, na ono svetsko prvenstvo imao za džabe, ja nisam odšao. Sad zamislite koji to, sad to nekom da kaže, čekam da sam lud, za džabe imao sve, to kako sam, to mene ne interesuje da je bol. Ja te odredem folklor, slušao, odem u Poljsku, u neki grad Olštin, tamo Torin, gde je rođen onaj Nikola Kopernik. Onaj kao, taj Olštin grad, ludnica, a ja sam pre toga sam bio na Hilandaru 2 mjeseca. I sad zamislite tamo, naprimjer toplo, a tamo gore, ti je Severna Poljska, tamo gde je Baltičko more, tu ti je, brate, leti, kad je full, ono, avgust, 15 stepeni, i oni idu šorce na majicama. Ja sam tamo smrzao kao pacan, brate. Ali Poljska, tada sam prvi put bio u Poljsku, Poljska država da jaje. Ja sad živu u Zemunu i cimam me neki lik, neki krimo, zakaj ne spominjem sad, da odim neke papire, on kao ideš tamo, ovo, ono, ali smo baš prijatelji, ono, sad nije ništa krimi, znaš, nešto da odnesem, ali nisam nosio ništa gudru i to, nego neki, ne znam, nešto sam nosio fascikle, pa ko sad ja kad sam išao, ono, ne znam, idu Grču, on kaže, ponesi ovom, motor neki za neku mašinu, šta bude, ne što treba da bole me ugo, razumeš. I ovaj kaže mi odnesite to nekom liku. I on mi dao broj telefona, sve. I ja, on meni kaže kad dođeš tamo u Poljsku, zovi sve. On kaže ja ću ti, već sam ja tad naš, imao sam na računu, ne mogu se setim, nije bio, možda je bio sam 20, sam nosio telefon već tad, imao sam uvijek na računu, imao sam i ovaj na dopunu, ali nikad nisam nosio to, i sad je to dranje. To ti svaki put donesiš preko telefona, to ti dozi meni telefoni, ja znam, jednom sam bio u Egiptu, u 2008. došli telefon 500, 600, 700 u ono vreme, 56, znači šta je, tada je bio 60, to ludica, brate. I matori, on meni dao te papire da odnesem to nekom liku. Ja sam sad u Olštinu i sad ima Kaljigrad, Kajzeberg, to ti je ona mala ruska enklava gore na sever, slušao ovo najjača priča. I ja sad vodim Folković, kako ja sad ovim degenericima, znaš, oni igraju, ono, opsa, sa, šote, mori, sad njima moram da objasnim da idem tamo i oni kao idu, kao ideš ti s nama, znaš ono, kako ide, ne moram kuda, ja gledam folklorski, sad nemoj, ne pojma, mislim, znaju oni ko sam ja, nemoj niko tamo, to indijanci, razumeš. I ja ih tu iz Falena, ako ja moram nešto, nije mi dobro, i ja sutra zovem to neko lika, ostavno studiru političke nauke, ali tad je trebala viza, ali nije nešto na dan sa Rusijom, nisam mogla se uđe, ali neki papir treba, znaš, to ranije za vize, to je kad ste odim za Kazahstan pred 10 godina, to trebalo matori, 3000 papira ti treba, to ne može da veri, kao za Turkmenistan, evo ja sad idem u Turkmenistan, plaćam agenciju 800 euro, ne može da uđeš, u Turkmenistan, u Ašhabat, ne može uđeš, nema šansa. I šta se dešava? I on tu meni sad organizuje sve, taj neki Ruslan, idem kod nekog, on je Tatarin Ruslan Radukijević. On mi daje njegov broj, sve, i ja idem, brate, mator, idem na autobusku stanicu, u Olštin, idem u Olštin, Kaljigrad. Čekam tu, taj ima svaki treći, četiri dan autobus. Ne znam kako je to bilo. Taj kad ide, taj se vraća odmah uveče, nemam pojma. I dobro, ja uzu to ponao, sve, dolazim ja tamo, na granici drkanje, naravno, 2-3 sata, jer tamo imaš sad alkohol, na primjer Poljaci, ja to nisam imao pojma, na primjer oni uče, to su mi posle pričali, pošto sam bio tamo mjesec dana, oni idu na primjer na kickboks, kao što imamo obavezno u školi, ne znam, basket, košarka, oni imaju kickboks. Svi piju do jaja, a ribe top. Znači, najbolje ribe, za moj pojam, prave Poljaki, to su ozbiljne ribetine. Znači, ozbiljne. Gdajnjski. Bio sam baš sam obično Poljsko do jaja. I, ovaj, i pređem ti ja granicu i dođem na autobusku stanicu. Sve udogovorim, a to sve, znaš, ono, poruke, šaljen, sve. Ja Rusko govorim perfektno, inače. Ja došao tamo i čekam mi neki mali pacu, neki glob. Sad, ja ne znam, Tatar, no, mislim, znam da su oni, znaš, a ovo je musliman, znaš, Tatar. I on me je sačekao na vakzal, to je kao na stanici, ovo, ono. Ja došao tamo, čovječ, on me dočekao kao rublje, sad ja, znaš, ono tamo rublje, znaš, sad 20 evra je bilo, ne znam koliko je bilo, 1000 rublja. Ja tamo dolazim i on me sad vodi kod tog lika, on, u auto neki, na mašine, na auto, raspad sistema. Ja vidim, ono, ja mislim, taj Kajzenberg, to neki grado jajena. Ono, raspad sistema, ima jedna crkva u centru, ništa. Ima taj desno deo, tu gde su ranije bili Nemci, ima taj neki dvorac, tu je verovatno top, ali tu nisam stigao dođen. I došao ja sad taj Ruslan Radukijević, taj neki, njihov taj glavni primus. Mi sad došli, sad ono, brate, znaš, tamo je hladnjikavo, kako ti objasnim, leto je, ali hladno, za naš pojem prehladno, ali to je ta jeza.
sad je došao čovjek i on me sad dočekao, ja sad treba uzeti te papire, treba nešto da sačekam, ja sam tamo trebao planski da budem dva dana, tri, i da se vratim, znaš. Mislim, tako je bilo, znaš, prvobitna kombinacija. Da sad ne pričam detalje, i ja došao tamo, čovjek sad treba lik dolazi. Ja sam to očekio, znaš, ko sad ti me zove, Vuče, idem, upada u zove ovoga, Zorana Dermo da me sačeka, to mi drug do jaja, sačeka, nema tu šta razdobno, ovo matur je pakao totalno. Ja ulazim čovjek, taj mali, vozi me, taj mali isto metar i desetima. I on mene vozi, brate, ulazim u neku zgradu, ali to su neke zgrade, ja ne znam kako to ti objasnim, to su plafoni, kao kod nas ove predratne zgrade po Beogradu, pa 15 metara god, znači to se, ali to je matur i mrej, ja ušao unutra u zgradu, kunete se, ja uzim, ja uvijek kunete snimam, sad nije bilo s telefonom, sam imao onaj aparat. Ja rekao, znači kad ostiš jezu, ja rekao, ovdje ti je Vuče došao kraj. Majke mi moj, ja rekao, čao, open gangle style, doviđenje. Ja ulazim unutra, znaš kad ostiš strah, i sad vidi ovo, ulaziš ovako, to je sve polu mračno, i sad to je, na primjer, plafon visok, pa sad ne znam, da li je 5-6 metra, nešto abnormalno, kao da si u nekoj katedrali. Međutim, tu su sve stanovi ovako u krug, i imaš matori, one kako su platna, znači imaš platno od dole, na primjer, po 7-8 metara platno. Sad sam misliš kao po platnim, ulaziš u kuću, ulaziš u zgradu, imaš platno. Ja ne znam kakva je to svrha i šta je to, znači, nije mi ni jasno. Uglavnom, taj lik dolazi, taj Ruslan, on je tako mlađi, tad, ja sam tad imao, na primjer, ne znam, 27-8 godina, sad imam 38, znači, možda im tako to do 2011. Da nije ni bitno, 12. Ne, nije bitno, ne znam ni koje godine bilo. I ja dolazim tamo i taj neki debeli kao sa ženom. I sad ja ulazim, matori, otvoram vrata, ma kakvi ovaj, ovo vaš WC, pa stilu, toki stan. Znači, ima WC šolja, to ako ima stan 15 kvadrata, ja ne znam kao oni samački, znaš ono dorsu, što imaju ovaj, ja znam, sam bio klinac, pa to predavali 12 kvadrata, ja kao napravio prelao, pare ću da kupi, da ono, znaš da su se obesili, u svakom stanu se obesili po njih 15, stilu, bet, imaš ono, klonja, no, nema ni klon, ima noša, ja kad sam ušao, ja, Bog ti, šta je, ja kao vučao, ja kao, znači kad ostiš strah, rekao, ovdje ti je došao kraj, i on meni kaže, brat, kao ti ždaju me, ja kao čekaj me ovde, kao ovde ćeš ti, kao ima preko puta, da ću spavamo ovde bez čoče, ja ono, usto se ugađu, a nisu oni me ništa maltretirali, sada su mi oni mučili nešto, ja to dao, to je papire, to šta sam imao da donesem, to šta treba ja njima dao, i oni kao sad is, kao da, ono meni, znaš ono vadi, ono, znaš ti, to je sobica, i neka žena prljavuša, da ti se život smuči, ona onako pročela, pa ima ono naš ko pantić, ono frizuru, ma život mi se, evo sad uoči do povrata, otvara on nešto, neki ajvar, nešto, kaže ona, onaj kako se zove neki, onaj kako se papri, no, pakao. Ja njim kažem, brato, idem do mala. Kažu mi, ne, kao neće spavaš, ovdje kao Ruslan će doći, kao njihov šef mafije taj. Kao ima tu neki internacionalan hotel, kao plaćamo ti, mi sve ti je plaćeno, brate. I on daje to malom, što me dovezao, kaže, evo ti sad lupa, daj njemu, na primjer, 2000 rubalja. To je sad, na primjer, 100 evra lupa, ne znam koliko, sad ne znam koliko je bilo, 50 to. Kaže, idi s njim, kao probuz ga po gradu, kao spavat ćeš ovdje. Ali meni tu nekako bilo sumljivo to sve. Posle ja se ja tom liku sam napušio sam, nisam posle ne pričao s njim, kad sam ja posle ukapirao čemu se to radi, mislim, sada ne pričam tu detaljima, što lik je mnogo ozbiljan. Ali džukeo, znaš, kažeš je matori otvoren, ideš tamo kombinacija, znači, niti ja tražim pare, ni, znači, ja ti učim prijateljski, razumeš? I ja vidim tu, znaš, tu sad oni nemaju, znaš, no, okej, okay, sve, ali ja osetim, znaš, neki strah, znaš, ja sam onako ko životinje, razumeš? I ja izlazim napolje i ovaj mali kao tu ćeš da spavaš, i on meni kao na mašine, rekao, brate, aj ti meni dođeš, ja samo da uzem neški, kao tanjer, znaš, tareljka, to oni kažu na rusko. I on hoće, neće, ja sad nisam promenio ni pare, rublja nemam, nemam dinara, razumeš? A tamo su u Poljskoj zloti bili, sad ne znam, nisam bio u Poljskoj 5-6 godina, da su evro bacio, nije ni bit. Ja s njim, brate, ja tu na neku pijacu, neki vernisaž kao neka pijačica, i otim tog malog, rekao, kupi mi tanjer, ovaj kug, on mali sve kupuje, sve kešir, no sad to košta 10 evra, nije to skupo ništa, 10, 20 evra, nije koštalo 40 evra, i sad ja vidim da je mali, znaš, da ima i kug kao soba temperatura u Sjenici, znaš, ono, ali bez grejanja, minus 20. Ja vidim mali indijanac, ali mislim da je bio, da ima prangi, ali nisam provalio, znaš, mislim, to je ta scena, to je trajalo par sati, razumeš. I ja sad gledam na sve moguće načine, znaš, da dođem na autobusku stanicu, da isfoliram, jer ja imam taj autobus, s kojim sam ja došao, tipa mi smo krenuli, ne znam, 8 ujutru, to ima 2 sata do granice. Ali čekaš, došli smo 2 sata, sam bio došao popodne. Već je tu bilo 6, 7, 8, ja znam, to mi je ostalo u glavi da je, ima taj nazad, za Olšin ima u 10 sati. Ima jednom dnevno ili jednom u 3 dana, znači nije to koliko nas autobus ide. Ja s ovim malim se šunjam, ovo, ono, ja ga foliram, radim ga. Ja kažem, on kao brat, nećeš kao, zvaći ovaj Ruslan, ma rekao, nema problem, ja vidim, gubili me 100%, ko znaš, ja ni Luk, ja ni Glodar klasičan, razumeš? I ja tu sin do stanice, ja mu kažem, stani, brate, rekao, a tada je bio petak. Ja rekao, ja moram vikendom, ja mu kažem, brate, ja moram da idem, rekao, znaš, ja na rusku priča. Nije on kao, nije da stojim, ja rusku, rekao, nemoj da, ja mi već došli. Ja rekao, samo nešto da vidim, znaš, kao, tu rutu, mental, razumeš.
ja došao i sad imaš ono gde se okreće, onda kad se ulazi u autobus, ono, kako što zove, kao peron, ono, pa se naš okreće, sad to kod nas bilo pre 50 godina, ne znam ni da li ima to, da li je bilo nekad, možda ima verovatno ove basove, naš ono što se okreće. Ja mu kažem da uđem tu, ne, ja vidim ono piše naš Olsen. I sad je bilo tipa, ne znam koliko je bilo, 9:20 ili 8:29, nije bitno, znači taman sam imao autobus za pola sat, a autobus je stavio parkiran, razumeš? Ja njemu kažem, ja ću doći, brate moj, rekao ja moram, sad nas je petak, rekao ja dolazim u ponedeljak, žurke, ludnice, ja ga folijem ribe, dovešću ribe, folijem, ja ga lažem tamo, ne znam pričao, i ja tu gas, uhotim gas, beton, veoci, dođem, i kad se vrati, posle još bio u Poljskoj, na 7-8-10 dana, vratio se u Srbiju, mislim, bio totalni haos, znači, lik me, nije me namestio, mislim, možda nije čovjek teo da me namesti, daleko od toga, razumeš, ali me postao u neku kombinaciju gde su oni posle tu, baš je krimi Jimmy kombinacija. Mislim, ja da mu učinim, razumeš, ali eto, mogu sam, na primjer, mislim, sad ne sad ti pričam to sve detalje, ko što sad ne pričam ovo, to sam pričao sa nekom drugom, sam baš pričao kad sam to bio ovaj, u Vijetnamu, sam pričao naravno sve u detalje, to čovjek više to smeha, razumeš, ja ti pričam ovako, moram malo da uvijem, moram biti kulturan dečko, možda će jedan dan biti ovaj, predsjednik države, ovo ono, u najmanju rukicu, ovo ono. Tako da ima tih, znaš, dosta je tih žena, to što ne pričaš ti za ribe, za lud, po meni su najluđe ribe Južna Amerika, znači ludač. Znači, te ribe su kao đavoli. Znači, te države gde sam ja bio to, Brazil, Argentina, to su ljudi, to, tamo je ludnica. Tamo jesi uhvatio karneval? To nikad nisam, to sam sad teo da idem u karneval ove godine, to se zajebio. Sad sam imao kombinaciju da odem u Boliviju, u Machu Picchu, nikad nisam bio isto. I sad sam trebao da idem, i sad neke majstore kuće, nešto žena me smara, počne raditi neki sprat, neki dalmatinac dopuć. Pošto sam, znaš da sam pričao i vic o dalmatincima, ono, Đuro iz Benkovca, jesi ti gledao to, nisi? Ne. To sam pričao pre 10 godina, hoće da li možete me ubiti, sve stilo. I sad sam bio nekoj sakli, neki pop ubiti od smeka da prepoznam, to sam pričao davno, bila Maja Volk, ne znam, ova Suzana Mančić. Ne, nekoj emisiji, razumeš, i evo sad je taj vic postao popularan, ne znam, ima tom tiku, 5 miliona pregleda. Ovaj, tako da te žene su u Južnoj Americi najluđe, Južna Amerika ti isto, znači ja uvijek ono što volim da kažem, svaki kontinent je priča za sebe, znači Južna Amerika je jedno, Afrika je drugo, Azija je treće, pogotovo što Azija, znači imaš Aziju gdje su ti Arapi, koji nemaju veze s ovom Azijom, imaš ovu centralnu Aziju, gdje očito to, na primjer, nažalost, nisam obišao ranije, na primjer u Butan, kad neko kaže kao bio sam, kao žuđeš ti u Butan, u Butan ne možeš doći, znači možeš doći 20.000 ljudi, znači imaš dosta ljudi koji lažu, e ja sam bio ovo, to sam i rekao, ne znam, nekoj emisiji, znači ti možda obiđeš do jednog 60, 70, 80 država, sve posle kako ideš, to je sve jako teško. Da primjer, ja sad eto, obiću tu centralnu Aziju, sad ostao mi je Afganistan, sad iskreno ti kažem, nemam, sad nisam neko lovi da odem u Afganistan, imam tu još neki državica koji, na primjer, nisam bio u Jemenu, a bio sam u Omanu, bio sam vamo, taj, kako se zove, Kuvajt, to sam celo, ostao mi Saudijska Arabija, to isto mi kao Srbi ne možemo dobiti vizu, znači ima neka procedura, ide se tamo kod, u Sarajevo, kod Dođe i tako dalje, znači jako je teško papirološki rešiti, ja kažem, koliko god je situacija sad kakva jeste takva, ali ti, na primjer, sad, meni sad idemo u Uzbekistan, ne treba viza, za Tadžikistan ne treba, ima ono online, to je smešno, za lepne granice platiš $60, za ovaj Kirgistan ne treba, za Kazahstan, znaš šta to znači? To ti je matori spas. Jer ti kad se oko te peripetije oko viza, pogotovo ja nemam živce za to, znaš, i onda ti jednostavno, dok uđem ja to pa gubim vreme, pogotovo ja kakav život živim, to je matori, znači nema u Los Angelesu, ali dobro, Bogu hvala, dobro sam, živ sam i tako dalje, i tome slično. To što se tiče, što kažeš ti, što se tiče riba, ja ti ne bežim s teme na temu, ne kritikuju ovaj tvoji gledalci. Za mene su najluđe ribe su u Južnoj Americi. Najbolje ribe su to ribe đavoli. Znači sve ribe s kojima sam bio tamo, to su sve, znači ribe, samo te iskoriste, te uradi. Znači tamo emocije su nula. Znači ona, imaju to na španskoj, ja sam španski, ne znam, slabo ga govorim, oni kažu, ja tebe iskoristim. To za njih, znači njima seks. To tako da tipo, kakve ništa ne znači. Iako on ima krajnji cilj, pogotovo te ribe, da kažem, po tim po favelama i po tim nekim ozbiljnim kriminalnim organizacijama, tako oni razmišljaju. Jer oni imaju totalno to što ja kažem. Oni imaju totalni drugi koncept života. I sad je nama, na primjer, nama iz Evrope to ne pojmio. Kao što sam ti malo čas pričao, ne znam, u Nepalu. Meni, na primjer, bilo ne pojmio da čovjek tamo duvaju po ceo dan, stavi špijunku na glavu ove bakice gore na maste i čeka dumno. Znači, imaš život, ništa ne znači. I sad ti kad gledaš jednog aspekta, sad ti neš koji je tu lud, koji je normalan, razumeš? Kao na Šrilanci kad sam bio, na Šrilanci isto, totalno da je to držao. Tamo sam bio mjesec i pol, tamo sam imao hardcore. Tamo sam bio s nekom ribom, što je udato sad za nekog reality učesnika, da ne pričam o njoj. To sam ti pričao i mislim, pošto sam ja gospodin, ja nikad ne volim ova, to je najjača država. Jesi ti pričao o Maldivima, kako su mi jurili tamo, da ne pegla, jesi ti pričao, nisi? Ne. Onda je to najjača, slušao ovo, mater. Odim ti ja na Maldive, tad sam bio u parima 2018. godine. To je najjača priča na svetu. Moram, mater, da uzem malo čaja. Nemam mi što zamjeriti, Oblakoviću, brate moj. Bolji čaj nisam pio u životu. Dece mi moji iz Bačkog Petrovca, ne iz Bačkog Gradišta je. Slušaj ovo, brate, i to Maldivi, sad su Maldivi, sad imaš Maldivi na hrvi karte, imaš zabudabi za 200 eur, smešno. Znači, sad jeftinije otići u Maldivi nego otići u Sutomore, brate, jesti krompir tamo.
ali ta ljaka za bio isto bilo skupo, naprimjer 2, 3, 5 soma, nebitno. I odem ja s tom ribom. I mi odem u Katar, u Kataru bio 10 puta. I tu jedan lik sa zvezdanem i napravi kombinaciju, pošto ja duduk za te varijante internet, da mi kao rezerviše hotel na jedan dan, da vidim Katar, bio sam tad u Dohi i tako dalje, prvi put u Dohi, to je bilo pre 4-5 godina. Znaš, ostala mi ta država, tu nikad nisam bio. To ti ja govorim, to je ta bolest, znaš. Ja idem sad u Moldavi jer sam bolestan, znaš, imam dijagnozu, ja moram da idem u Kiškaka, Kišinju ima dve ulice. Da idem onaj Tiraspol, kako to zajedno tamo Rusi im javuču, niko nema, piju jedan jogurt, cela država je stilo, nikada životu kokošku nisu vidjeli, imaju dlakave kokoške, ko zna šta je tamo, razumiješ, već sam bolest, mogu da me ubiju sad rat, ludnica, znaš, ja sam dečko ozbiljno tutu rutu, razumiješ. I ovaj, šta se dešava, i odim ja na Maldive s tom ribom. I sad mi matori uplatimo tamo 10-15 dana, sad ja planiram da budem 20 dana na Maldivima, i da se vratim, ludnica, ovo, ono. I, ali išli smo preko Šrilanke, znači išli smo, ne znam, Beograd, Doha, Doha, Kolombo, Kolombo male. Tako je bilo let. Znaš, ranije nije to bilo direktno, sad i ne znam da li ima direktno. I mi sad došli u Kolombo i to sam, jedan dan sam bio na Šrilanci i znam da sam tog nekog dedu muslimana, ja mu ispričao kao sam musliman iz Bosne, on se sažal, ja ga isklepao, on mi dao neke šešire, ja ga uradio ko fraje. I ja mu rekao, vraću ti šešire, jer sam trebao isto u letu da se vratim dva dana na Šrilanku, ma kako, nikad mu se ne vratio. I mislim, ostavio mi na malo, to mi žao, taj čovjek takav utisak ostavio mene. Znaš kako čovjek, prodaje suvenire, ali to ti ja kažem, znaš šta znači, nije ni obrazovan, običan čovjek, mislim, govori engleski perfektno i on mi baš tako re, kaže, memory, samo u životu, kaže, samo to što putuješ, ovo što osjetiš, to ljude, energije, to ti je to, kaže, umrećeš ovako i onako, ja i ti. Čovjek imao petro, šestro dece, znači, baš me onako, meni redko ostavi neki, da kažem, ovaj utisak, taj čovjek im baš ostao onako u sećanju. Sad ne znam kako se zove, ali facu sada vidim, imam čak i sliku s njim. Ružan ko pacova, ali faca bio ovako inteligentan. I matori odem ti ja na Maldive. I sad ja faca ovo ono, ja došao tamo čovječe, taj huhu male lale, stilo od Hima Fuši, to tamo ubistvo, dranje. Ja idem tamo kod tih Pakistanaca, forirali sam musliman, mi jaučem, to skupo sve do jaja. Ta bila kila banana, tamo 15 eur. I ja došao, ja tu nešto, nađem neki hotel, daj, Hima Fuši, Hima Fuši, to neko mesto, sad sam im zaboravio. To ti je male glavni grad, to je sve tu blizu, znaš. I ja i ta riba, ostanemo tu, ne znam koliko se plati, 10-15 dana, i onda ujutru idem na te resort. Ali ti, ja sam na primjer bio, ovi što našo lažu ove kurvetine, ove, kao lepa brena, bio kakav resort, oni spavaju tu tamo, to smešno. Ovdje sam ja bio na resort, to košta 700 eura jedan dan. Znači, uplatiš ujutru, ideš ovim gliserima, što idu 300 na sat, plati na primjer 7-8 glava, 5 glava minimala i 5 glava riba, i tu budeš matori od 9 do 5, i 5 noga u bulju, i kući. Kako to? A to tamo spavaš. Zamisli da to bi bilo nekom, sad ne znam kako su je taj resort, najskupi, svi su dolazili, bila žena od onog, kako se od Kevin Garneta, onaj košarka što je bio. Eto, vidiš, tu kako sam srećen. I to nisam ni znao. Ja ušao tamo i sad bila je ta, na primjer, 500 eura, bila ta narukvica obična, a da piješ alkohol je bila 650-700. Ja uopšte alkohol ne pijem, samo da jedem, ja sam ko pera ždera, razumeš. I ja dođem tamo i sfoliram ih, oni umjesto da mi daju crvenu, dali mi tu crvenu. I sad neki čovjek bio milioner, razumeš, dao 7,5 glava, možda i ili duplo skuplja, razumeš, mene alkohol ne interesuje. Ja idem, ali ti onda jedem, ja tamo ne znam, jedem uši od ajkule, ja si življavam, loso se, na šta sam radio. I oni me jure postru, znaš, ali ja sam za dva sata uplevio 20 restorana, pojel sve, ja posle kao nisam znao, glup sam, ne znam engleski i tako dalje. I ja pitam u babu, rekao, how much? One day, da znaš da spavaš, kaže baba, how much? Baba puno, ko to obučena, ima 90 godina, ima na sebi jedno 15 soma euro, majke, to obučeno neki biseri, kaže, my friend, kaže, very expensive, mislim se ja, brate, kada je tebi very expensive, onda vuče betonske čizme i ti odavde, razumeš. I uglavnom mi tu sad šunjamo, svaki dan idemo u drugo mesto, znači išu samo neke rezorte što taj gliser košta 200 evra i 180, pa se ja s njima cenkam i tako dalje. I sad, pored mog hotela, bio taj neki, samo glavni tamo su svi iz Bangladeša i Pakistana. I sad bio neki čorav, imao dioptriju minus 20. Ja sam ti inače ravnoholičar, znači ja svako jutro ustajem u 6-7, kao sam robijaš. Ma nema šanse, legnem u 2, ustajem u 7, ja sam lud. I ja dođem, ja kažem, hello my friend. Kao, hello! I rekao, do you have discount? I on kao uđe, znaš, i svako jutro mi otvara. Kao, imaš to kada se kupaš s ajkulama, ovo, ono. I ja ga pitam, my friend, kao, do you have, kao, soft drink? Kao, imam se pio sokove. I on poludi, nosjetio sam to ja, znaš, bog glupko kura. Istra me napravi i tako ja ga drkujem 10 dana. I sad dođe ta moja riba, ta totalna, ona riba, krimos do jaja. Sad predstavljena u javnosti kao da je ona učiteljica, ne znam ni koja ona. Ali mangup ovako, simpatičan, bila dobar tip, znaš. I ja s njom tu, ovo ono, i ja tog njega drkam, znači svaki dan do neizmoglosti, on zove gazdu, svaki put dođe do Murije, i ja uhodim gaz. Sutra opet ja ujutru ustavim, ja sam mrebu da leti na klasič.
I tu on dođe do Muri, dođe gazda. I ja ga tu malo nešto počeo, znaš, da glumim mangupa. I ja ga tu malo čapnuo po glavici, ovo ono, kad kurac Murija, open gangle style, dolazi Murija. Ja kažem, kriv sam, nisam kriv, ludnicu. I sad dolaze mene, hapse, maturiku najvišćušku pacao. I do onaj, kao ono, ono, oni mučki, onaj rodni, znaš kako, neki trotinet, isto ljudi, metar i 20, mene hapse, ja debela svinja, ulazim. I vodali me u stanicu, sad slušavam. I tu taj bio degenerik i ja. I oni meni, ja kažem njima, I'm very rich man, ja im pičan su pun kao top. Ja im pokažem, ja svaki pasoš, znaš, meni traje pasoš godinu i po dana. Sad moj pasoš, da vidiš na prijasnika izvodio prošle godine, ispucam ceo. I ja promenim 15 pasoš. I kaže, i ja tu snima i sad platim ja kaznu. Sad da sam platio 195 evra ili 200, sad slagaš 170, mislim, to nisu nikakve pare, ni tamo ni ovdje. I oni plate kao fazonu, kao još nešto, kao uhapsit ćemo te deportoću. Alo čovječe, ja kažem, nije mnogo para, kao nešto, ima taj neki zakon. Ne znam, javni red, nešto, mir. I uglavnom, ja sam tad onda zvao, ambasadu sam zvao u Indiji, pa to ludica, pa sam zvao kurir, pa to bi izušao nojno, to haos bio. Mislim, nisam tog lika sad nešto odvalio, znaš da sam ga otkinuo sad nešto, možda mu palio ga jednom, on pao neka glupa, mislim, ništa to, nisam ja sad nešto neki, nisam nešto jako, stavljeni su 1,20 m, njemu udrećio ono čvrgu, on padne u nesvijest stilu, me ustaje 3 mjeseca. I to frkica ništa. I ja sam tu iščupao na čupricu, na foru, ovo ono, kao bogat sam, ovo ono, međutim, ova riba, to je tolak lepo, on uđe u radnju, krade sardinu, me pa, znaš ti, ja koji sam čovjek koji je stil od neplaćeni pekar, znaš kao mene sramoto, riba od bolesne. I matori, mi odamo sutra to male, kao grada obiđam, taj glavni grad, moj grad, ništa, cigani, ali neki trgić, dve zgrade, ništa. I sad neki lik ide onom, ide ovaj, vozi kamiončić, on neki, znaš kakav tip, faca, znači kao da je, ovolike nogice ima, glavu ima konji teletabis i neke ruke, znači totalni kreten. I ja pitan njegovog, my friend, ali imaju onaj kamionet kao, znaš. Ja rekao, malo da snimam to, već sam ja tad su već počeo, znaš, ono snimanje, ovo, ono, ja s telefonom kao šmeker. Tad sam imao onaj Huawei P30, tad izašao kao ludnica s ovom i po evra, kao ja sam mangup, snimam nešto, imam svoj kanal, kao to je taj live, kao gledajte, ja se zajebam, znaš. I joj, ja njega pitan, friend, mogu s tobom? I sad mi se vozim, slušao, ja uđem kod njega, popisam na kamiončić, i on čovjek vozi. Vozi i sad do nekog kruga, ja sam tu neki uhvatio onako sa te visine, uhvatio tu neku plažu, onako lepo, znaš, mislim, glupost totalno, to ti je sve trenutak, znaš, slike, ko se da nam slike, svi slikamo sami, mi smo bolesni ljudi, svi. I ovo ono, i on tu stane, sad od njim vozim kilometre. I znaš što mi čovjek kaže? Kaže, my friend, $20. Rekao, znaš kakav je, znači, kao onaj, znaš, onaj zvonar bogorečne crkve, faca neka, ja mislim se zajebao, kao $20. Ma rekao, ne, my friend, rekao, tomorrow. Kaže, šta si rekao? I on meni tu, ko su ću ti ovo? Ja mu kažem, ne znam, popušim, ja tu izdapušavam na engleskom, onako sočan. I on kao meni, što je bilo? Krenuo na mene. I ja sad znam, ako naprijed, šta udarim u šavu, ubiću ga koker. Ja sad znam, a tu politička stanica. I ja naravno kao uzoran građanin. I on čovjek uzmeš, letvu, jebo, mate, letva, baš 3 metra ona. Znaš, ona kao za one, za krov, ona, majke mi. I počeo čovjek da mi juri, letva veća od njega i od mene. I počeo čovjek da mi juri s letom. Ova riba ode vamo, levo. Jovin čovjek budala, razumeš, on mali pekinezer, razumeš. I ovaj ti šturu kao pravi građanin, zapalim kao pravi cinkaraš u muru, šta radim, je stilo, čovjek bio je smetlo, ja ako ga prebijem, dobit ću 5 godina robije tamo muslima, a tad je, to je bilo 2018. godine, tamo neki Joamin bio, ja Jasmin, bio taj predsjednik, pa su to kao kod slobe bile neke demonstracije, baš je bilo haos, demonstracije, sad nisam je to politički ne ispatio tada, inače ovi su muslimanska država, znaš, onako su dosta rigorosne, znaš. I ali tamo ne bi živo nikad u životu, znači Maldivi su, mislim, lepi, meni je tamo bilo do jaja, ali za život, da živiš tako na ostrovu, to je kao more, kako more, kako to zanima jeste, ali stvarno je onako lepo. I matori me je počeo da juri sa tim štapom. I sad zamisli mali čovjek od 1,10 m juri mene svinju debelu, od 195 juri mene debelu, i ja bežim šta ću, i ja gas u muri, stilo. I on ulazi, ne jebeo ništa, i mališa ulazi, patuljak ulazi u muriju, ja kažem policiji, jo, mama mi, ja rekao, spašavajte, help me, daj, stilu, skaču panduri, ludnica, i ne jedao ništa, slušao, daj pare, ludnica totalno, rekao, alo, kakve pare, ja njima pričam sad, dolazi taj njihov šef neki, ja kažem, malo čovjek je čovječe, traži mi $20, ja ga pitao me vozi, znaš, ma nemaš, on kao dere se, jebaću ti, ma ne znam šta mi jebe mamu na njihovom tom jeziku, tatu, beb, babu, tetku iz Nemačke, ma sve do 15. kola, znači, ne vadi ga, mama, i tu ništa, i ovaj mi čovjek kaže, daj pasoš. Kaže, vi ste učinu hapšeni, kaže. Ne čeka, majke. Pa rekao, daj čoče, kaže, ok. Kaže, imate 400, on sad piše ono, imate 400 sati, napunite se državu. I kaže, odmah, kaže čoveku, ja mu odmah, izvodim, 27 sam platio. Majke mi moje, $20 sam, mislim, jebao $20, ne znam se o tome. Kaže, imate, napunite državu. Ja šta ću, matovi, ja sam imao kartu za Šrilanku i ta riba. I sad što se dešao, ja sad tu sam bio, na primjer, umjesto 15 dana sam bio na Maldivima, ja sam bio 6-7 dana, 7, na primjer. I sad nema tu, mislim, ajde, video sam sve šta sam teo da vidim.
I šta ću ja sutra dan, ono, prvi let, idem i lagani Kolombo, laganih mjesec dana Šrilankici. Slušaj sad ovo, nema Los Angeles. Ja tu maturi, ono, tamo naš Maldivi, ono, pesak, plaže, mislim, stvarno je lepo ovako priroda, imaš to, kupio sam 100 sajkulama, ima dobrih tripova, mislim, lepo je stvar, stvarno je generalno, mislim, s jedne strane sam nalazio kafe za 1 euro, tako neke smešne stvari, ali sam jasno lažljiv, znaš, ja sam onako gamer, ja kupujem te tanjiriće, te gluposti, mislim, to ja sam bolesnik, razumeš. I oni meni kažu, Batice, imaš 48 sati da napustiš državu. Još šta ću, brate, već smo imali to presedanje do Kolomba. Rekao, ok, Batice, rekao, ajde, mi idemo. I ja kažem, ovoj mali, tu kartu, sad se plati to nešto, ne znam, karta koštala 500 evra, to mi na povrata, naprijed neki datum, ona pomeri, doplatili smo još po, ne znam, 250 evra. A ono što je veoma interesantno, kad sam došao na Maldive, oni su nama zamenili, to je najveće, to sam ja, naprijed sam to na YouTube, ovaj, na mom tom kanalu, ceremonijalni doček Vuka Đurićić. Mi nama su zamenili avion, i sad smo mi trebali da uđemo u neki avion, neki ovaj džukački, ovaj za siromašne, ono znaš, oni Korejancima što jede ove sendviče drvene, razumeš. I oni nama daju neki za engleski avion. Znači, zameni se let neka kompanija i prebacu nas u avion, znaš kakav avion? Pa kao ono peti element, Bruce Willis, se stilo od ludnice. I sad to sam zaboravio te izvučaj. Ja dolazim, brate, na aerodrom. U avionu se punišići multimilijarderi se, oni ulaze jahte, ludnica, ja nemam dva dinara u džepu, stilo od raspad sistema, u majici, ono, znaš ovo, Coca-Cola bijelo dugme, stilo od, što sam dobio na onim, na McDonald'su, stilo od, na onih četiri čepa dobiješ Coca-Cola bijelo dugme majici. Ja si išao dole. I oni kad su mene vidio, oni misle neka faca, ja poznat, oni me slikaju svi, jer ko I'm the president, oni me slikaju, daju mi cveće, oni misle neka faca, ja ono glodar do jaja, ja kažem, ovo je to je ribište, bila samo, bila inteligentna, ja kažem, mi tamo snimam me odmah čovječka dođe, oni me ljube svi, misle sve neka faca, možda su me pomešali s nekima, da ja sam, znaš kak sam u scene, tako, ulazio u hotele, jeo, pio, i nisam pitao koliko košta. I uglavnom, deportuju oni mene, ja sam sad zvao kurir, u novinama to izađe, napisali naslov, sileđe iz parova, to oni naš, pa ovi zvali iz ambasada, iz Indije, pošto to naše najbliže predstavno, to nafilovali su, znači to smo mi opisali tamo, pa kaki bre, oni, ko za Nostra i Gomora su nula, kao da sam ubio 30 ljudi, to ovakav naslov, stavili mene kao i kad sam trio kickboks, kao, ja čovječe nisam mrava zgazio, kao sileđe iz parova, pa onda prebio ovog, udario ovom jebom mamom, to napisali kao doktorat u meni, stilu, to imaš baš, sad ukrcaš Vuk Đurišić, uhapšen na Maldivima, pa to ne možeš da veraš, ma, to napisali po novinama, to naši novinari su doktori isto, oni su najveće face, majke. I ništa, ja maturi lagani deport, odem ti ja na Šrilankicu, kakav Šrilanki, ja došao, brate, čovječe, stil, došao u Kolombo, sad ode ono izživljavanje klasično, ono pišanje po sirotinji, svi u lovi, izdrkavanje klasično, ja došao u Kolombo na aerodrom, majko moja, ja si išao na aerodrom, palim pljugu, njih ovako daj cigare, šta je čovječe, da sam, znači, ali razmišljam, bio sam tu jedan dan, a su bio nekom letovalištu, onako simpatan što si bio, prespavaš tu, nemoš ti za dan, dva, ništa ne vidiš, i sad nije ostio to, meni to naš, ono, ja volim taj miris oriental, nije to to. Mi došli u Kolombo, u Kolombo niko ne ide, i ove agencije, znaš što vodiš, niko nije bio u Kolombo do Jajgrad. Ja sad vidim tamo, otprilike, znaš, ima taj Hikaduva, sad bit ćemo tu mjesec dana. Sad ta karta je bila nešto da se produži, ako produžimo odmah, plaćamo to 200 evra, pa ako ostanemo mjesec dana, onda to 200 evra, ovako i platiti 2000 nešto, cena do Jajanja. I onda to je ispalo tako da budemo tu na primjer 25 dana. A tad su ubili onog Tuđmana, onog unuka su ubili tamo, oni imaju neki tajmatski tigrovi, neki. Ne znam, nije, da li su od Mesija, mislim da su Tuđmana, da su ga tamo iskasapili, da, to je taj neki sever Šrilanki, tamo isto, to ludica država, to majmunčić isto. I matori slušao, i mi sad došli, i ja sad ima neko ovaj kendi, neko mesto, sad sam zaboravio, kako se zove to mesto, Sigerija, to ti je jedno od najstarijih arheoloških nalazišta, dok se setim, više nemo setim gde sam bio. I ja sad napravim plan, mi seli prvi dan, ja kažem idemo tu i dođemo tu Sigeri, ja nađem tu neko mesto, ne znam baš kako se zvalo, da obiđemo to. I sad ja nađem, na meni to trip, znaš da ja s njima pričam, ja nađem nekog lika, ja foliram, rekao kupit ću ti stan, ma znaš šta njima radim, imam agenciju, ovo ono, i on isto vozi onaj kao neki mali, ali tuk-tuk, ali nije onaj što me ovaj vozio, Kambođe na okretanje, na nogice, nego naš, kao mali onaj tuk-tukić, imaš nas 27, ta riba isto medved isto koji je. Ja njega sam maturio na dva sata, meni to zanimljivo. Ja sam ga dva sata ubedio da me vodi za džabe dva dana. Slušaj ovo, jer mi kaže, nema problema. Kaže, ti si moj brat, ono, ja kažem, Bog što ti. Oni su isto hindu, znaš, ima tamo i muslimana, ima i katolika, svega. Ovaj, hrišćana. I ja njega ubedim da mene vozi. I sad dečko stvarno potrudio se, vozi me po nekim, tiši u tu Sigeriju, prvi dan sve vozi, sutra dan, on me vozi, maturio to neka, ne znam, isto neko jezero, ludnica, i mi idemo, i sad ova riba snima ovako. Slušaj, mi iz nekog sela, ne znam da idem u pizdi matrenere, pički, znaš, a tamo ti je, na primjer, to na Šrilanci šta ima, to nema nigde na svetu, znači to ćete pričati, to je najluđa država, ovo je sve nula za to, to je najluđa država na svetu, to je, što se tiče ludila, to je doktorska država, to ako hoćeš da odiš u ludnicu, odiš tamo. I matori ova riba ide nešto snimala, i sad prolazi neki kombi, i kombi matori udari u nju ruku,
i od njemu sjebe kao retrovizor. Slušaj, i lik staje i čovjek vozi nemačke turiste. I on kaže čao, čao i sad ovaj staje. Sad on mi piče da to je njihovom džugi, džugi jeziku, bigi, divi, on nema pojma ništa. I on meni kaže, ja, a to je, znači to mi je drugi dan. Rekao, vamo bio uhapšen, zavišti kao je to? Rekao, moguće, brate. Kaže on meni, brate, kao 300 evra da plati. Koji su ti bolestan? Kao, iskrivio sam u retrovizor. Ne, polomila se ono naša retrovizor. Rekao, alo, dečko, si ti bolestan? Rekao, evo ti, ja mu kažem, evo ti 100 evra i pedale. Pazi, ja da mu dam 100 evra, ja mu ne bi dao strilu. Znaš, kad mi, znaš, ne mogu se drkam više s njim. Znaš, što je 100 evra tamo, kao kod nas 20.000. I on neće. I tu, dude, ja sam mu dao 50 evra. Mislim, realno šteta ne košta 5 evra. Tamo, pogotovo tamo, tamo ti plata evro i po. Život košta 2,5 evra, brate, ako si neki princ. Ja tu s njim, ja mu dajem 5, neće on da uzme. I on traži 300 ili 500, neka cifra, ne možeš da veruješ. I ja rekao, alo, dečko, udari se rukom, a sad ovaj mali sin se dogovore, nešto, njih dvojica su u talu. I ovaj mali sin, ja kažem ovom malom, kaže, ne, ne, zvaćemo policiju. Kakva policija? I sad mi došli, ja kažem, ok, zove policiju. I sad je to, na primjer, bilo materiju 12 sati popodne. Slušao, a mi u nekom selu, imaš onaj Dragon's Fruit. Sad ne znam kako što zove kod nas, neko crveno, to ti, i sad mi u selu, ono domorodci, kao ono Fred Kremenko, onaj petko, ono majke. U selu izlaze seljaci, sad mi stojimo s ovim tuk-tukom, i ovi stoje. I sad ti Nemci, niko, znaš kako su Nemci disciplinovani? Klima upaljena, niko ne izlazi iz ovog kombija. I ovaj slikom misli tu, na, ma nema šanse, i on zvao, Murio, rekao, i on kaže ovome, kaže ovaj kao, me i taj lik kao, znaš ko, ko, ono, ko deca nema, kao sad si gotov. Znam što ja vozim se za džabe, kao, i on mi kao sad si gotov, i on se dogovore s njim, i ja rekao, okej. Okay. Ja već sad našao, već mi glava stresuje i materi, ja mu kažem, evo ti pare, ma nema šanse. I sad ja, brate, jedan sat, pola, dva, nema Murije. Ja rekao, ajmo, kaže, ne, ako Aluzu, kaže, ne, dođe, ako njih je sve, ja nisam tek kasnije provalio, znaš, to tamo ti je, bre, to, aj stilo, ideš 10 km, ideš 3 dana, to ne možeš da veriš, to ćeš posle pričati. I ja njemu kažem, malo, brate, i sad voze ti seljaci, ono, znaš kak' je to, kao onim suknjicama, majmunčić je od lakavi, znaš, sve nešto crveno, ko đavoli. Ja gledam, brate, šta je, neke one kuće, kolibe, kao da si matori, kao da sam u filmu nekom, znaš, tako se to prelazi, brate. Ja gledam, brate, sad nekom to da pričam, nekom sam lud. I šta se dešava? I on udri ovu ribu, i ova riba kako je snimala, tačno se vidi kako on ušao njoj, znaš kako je snimala ona. A ona imala tu, ja stavio 500 eura bio, znaš, po 100, 500 dolara, imala po 100. Tu sam pare, znaš, mi štekovali tu pare, uvek ja stavio, znaš, na više mesta lovu. I, ove, i ona vidi, ja kažem, pokažem ovom snimku, rekao, sad ćeš da dudlaš mališa, imam snimak, mo ne možeš mi ništa. Kao, ne, kao ti si mene udrio po zakonu, ovo, ono, 3 sata, nema mulja. Pola, 4, 5 sati, nema mulja još. I tu, ali ovi ljudi, zamisliš šta je interesantno, Nemci 5 sati sjedu u ovom kombi. I dolaze dva neka murijaša, dolaze na onom, kao nali, znaš, kao onoj, pa, kao nije srle i pajče, kako zove onima, to ne može da već, njih dva degenerike, i dolaze oni. I ja kažem, sad, pazi, ja nisam vozač, i oni njih dvojica sada pričaju s njima, i kaže, ovaj njima lik, ja kažem, ok, my friend, rekao, sad sam došao s Maldiva juče, rekao, zvaću ambasadu, rekao, I'm very important person, in Jugoslavia, ne znam gde je Srbija, kažem, Jugoslavia, rekao, vi ne ste ko sam ja bezobrazan do jaja, znaš. I taj lik onako naš natuca, engleski, pričao mi onako. I on kao, my friend, kao, ok, kaže, o meni, kaže, vi niste ništa krivi, kaže, krivi ovaj dečko, kaže. To je, znaš, kaže, on je vozač, kaže, vi nemate ništa s tim, kaže, on ide kao, znaš. I sad gleda ovo, i kaže, idete sad vamo kao u neko mesto, to je sad 30 km, sad zaboravim se kako se zove, isto tamo su ti mesta, raspad sistema, i idete sad u Muriju kao da potpišete izjavu, kaže, ne, vi ste samo kao svedoci. Pa meni to kaže Pandur, mislim, ono, koliko sam ja njega razumio. I ovaj mali kreće, ovaj mali, a mali, njegov stric je neka faca tamo, da li neki advokat su, sad nisam to provalio. Mali se, a mali te da vas namesti džukele, su on svoje likom se stavili na muzu možda po 2-3 glave, znači šta je tamo dođe 200-300 stera, kao kod nas dođe sad ove 20.000. I oni se to imam nekog lika koji me zove 2 godine, mu pošaljem 10 dolara, ja ga folerim, pošaljem mu 2 dolara, on su da na šta njima radim, ja sam bolestan. I, ove, i mi tu u priču, i sad malim idemo sad za Muriju. Majkim ti to ne možda veriš, znači idemo sad mi 20 km, tamo nema put, znači ti ješ 20 km sat vremena, a to je sat vremena, to je ona magistrala, kao kod nas put, onaj Gold Road, znaš ono, Nica, Cannes, Monte Carlo, ono, Saint-Tropez. I mi dolazimo i sad ovaj mali, kao molim te, kao, pomozite mi, kao iz ovaj tog stricu, sad je ono problem, on je vozač. Znači ovaj njemu valjda ušao u traku, on je kriv, njemu mi ništa nismo krivi. I mi sad idemo tamo. I sad zamisli prema Murije, kaže mi taj lik, kao molim te, friend, kao daj mi 10 dolara. Možda sam mu dao i 100 evra, nemoj sad. Ma rekao, dan ti, evo ti kurac, dan ne može, ne dan. I mu kaže, ne ti dinar, znači bez obraza, kaže, ti dao 100 evra. I su, možda mi traži 500 evra, sad neka cifra je bila, možda je soma, ne mogu sad, neka baš ozbiljna cifra. I ja kažem, on kaže meni pre Muri, kaže, molim te, kaže, ovaj čovjek, kaže, ako prijavite, kaže, vidite, znaš, vas dvojica se dogovore, taj vozač se dogovore. Kaže, mater, ješ, plaćaš, će ozdrav. I on meni pred stanicu, na primjer, 100 metara, kao, daj, im kaže, bar 20 dolara. Ako ne može, ne, si me zajebao, sam teo ti dam, lepo, 50 dolara, nisi teo, nema šanse, i tu oni dođu u stanicu, i on kao, neće prijavi slučaj, i sam mi se tu izgubio ceo dan. Nebitno, mi krenemo nazad.
I sad bi imao taj kendi tu sa obilatu, sad 20 dana. I tamo, na primjer, ti sad na Šilanci, imaš one vozove, te čuvene njihove, tamo ti je infrastruktura nula, tamo ti ljudi, znači, ne znaju gde leve. Ja sam išao iz Kolomba do Hikaduve, sad to tipa ima, na primjer, 170 km. To kreneš, na primjer, ujutru u 8, dođeš uveč u 8. Znači, matori, znači, to voz ide, boliš peške, brate. Znači, kao oni predratni vozovi. Znači, to nisam vidio, ja sedim u vozu, mislim, meni je to simpatično, znaš, da ostavim njihov life. Znači, ti uđeš sad u kupeu, gde možda stane da sedi, na primjer, 50 ljudi, da stoji 10, imaš u kupeu 500 ljudi. Koji jedan na drugom leže, ovo ono. Ono što je interesantno, na primjer, oni idu u Kolombo i nose svi, na primjer, bele košulje i crne pantalone, ono na peglu ispeglo. I sad dođe čovjek, jede supu, to nisam vidio u životu. Sad jedu supu, sad ovaj uđe u nekom mjestu, džingi, bingi, jede supu. U ovaj drugog mjesta ulazi, tu uskače u voz, znači šta je, koliko ide sporo voz. I sad ovaj od njega uzima supu, jede kao da se znaju. Mislim, to je neki svet, ja to nisam vidio u životu, ono prljavi svi, žvalavi, katastrofa. I sad ovaj, i ta riba na taj, kao da mi posle u Hikaduvu, to je njihov, kao da kažeš, najlepše letalište. I ta riba vola naš da mažnjeva ovo, ono, razumeš, vola šanica ovo. I ona ode, materi, u neku zlatu, nije zlata, nego nešto za, taj prsten ne vredi 2 dinara, razumeš, mi su tamo klepala ono, razumeš, i klepi neki materi prsten neki. I sad ja kažem, malo čoče, vrati, to je stidno, to neko šta, 20 dolara, bolesno, znaš. I mi materi počeo da bežimo, a ja tad imao, imao sam, ja trenuo kickboks, znaš, ja sam maturi noge sve izlomio bio po nogama. I ja sam maturi imao te trombocite smanjene, ja sam izlečio pre 5-6 godina, jedva se, znaš, to bi se, to sam maturi imao smanjeno na 40.000, brate. To ne može, to si seče malo odmah umre, brate, razumeš? Hvala Bogu, sad imam 300.000, to sam vratio normalno, razumeš? To si maturi mora da ne smije da se sunčaš, da, či jedva sam se izlečio, razumeš? To odudarate sve, nisam smio, znaš, da se posečem, čao zdravo. I sad tu počeo iz ovu muriju, lud, znaš, kako je to haos. To se dešava, ono ukrade prste, mi počeo bežimo, materi, ja bežim na neku šine imaju. Jebati, sečem pola noge od stopala. Stilo, ja ne sam dođe sad, matur, ja mogu da umrem, razumeš? Mislim, to sad, to nisam ne pričao nikom. I mi, matur, stvarno ona riba hajduk, mangup, ovako, donesi mi taj zavoj, nisam izašao iz tog smeštaja gde smo spavali. To u smeštaju, matur, spavaš ovako smeštaju, majmunčići skaču, one neke životinje, znaš, one sa repovima, sad zavori kako se zove, ma to ne možeš da vežeš. Ono park iz doba Jure, ono ludnica totalno, babe čačkaju nos, ma strašno, men. Znači, ono je najluđe, znači, najluđa država, neke ptice mjauču, ma ono je katastrofa, men. Mislim, ovako, zanimljiva, divlja država skroz. Tamo sve može i sve ne može. I uglavnom, iz kuće te nisam izašao 2-3 dana. I tamo, na primjer, sve jeftino, su cigare skupe da jaja. Sad, na primjer, da jedeš za 2 dolara, piješ, cigare 10 evra. U ono vreme je bilo, pre 3-4-5 godina. To je bilo 2018. mislim, koliko na 5 godina. I uglavnom slušao to da. I sad ti tamo, i mi sad krećemo, taj dan iz Hikaduve, ja idemo u Kolombo, hvatam avion, idemo ono, Kolombo, Katar, Beograd. I matur, ja zadnji dan, sad ti imaš kod njih su sedišta, kao za deca, kod nas drugi razred. To ne možda veriš. Ja sad sednem, i sad ja mi sedemo, ja sedem vozom, imam voz, na primjer, ujutru u pola 4, sledeći u pola 12. I ja, na primjer, imam avion u 12. I ja s ovim vozom, da imam 200 km, pitanje je da li ću tići do pola 12 do grada. Znači, nema šan, znači ti kako to dojde, matur, znači, bolje peške da ideš. Znači, nema, tamo prevoz, to nisi vidio život. Znači, autobus je 20 sat. Znači, to, kad naši ljudi kukaju ovde, to da vidiš ti to, to ne znam, ne možda veriš. Mislim, meni je to zanimljivo, volim taj life, znaš. I, ove, i mi krenemo, brate. I sad mi iđemo u voz i ti moraš da bi ušao u voz da bi zauzeo mesto, pošto sam ti malo čas rekao, znači, u jednom kupeu da može stane 50-60 ljudi, tu užiš 1000 ljudi. A to mi auču, prdi, ti sad ovaj se drži ovako, prdi ti u nozu, znaš šta je, to nema nigde. I mi matrovi, ja sad sam već samo naučio, već sam tamo mesec dana, razumeš? Sad sam naučio njihove fore, forice, sve, i mi odemo ranije, na primjer, u pola 3. I ja sad seo, i sad već pola 4, pola 5, puni se voz. I ja kupim karte, i ja sam sad, pošto mi je ranjena noga, sad uzavio, stavio nogu na ono drugo sedište. I stavio sam tu moju torbu, i stavio mi kao, brate, znaš, on ima velike one torbe, kofere, razumeš, 30 kila, i on je kao nešto, deru, iđi, iđi, ako daj, ajde, beži, bi u pizdama, i dođe čovjek za kartama. I on uvati i počne mi baca kofer ovako. I ja rekao, biži bi naša poludobi, a ono ranje, mi no, i počne mi gura nogu, ne, ne, kao naš, davaj sedem, rekao, nemoj da sedem čoveče, ti noga me boli, stavi sam nogu da je pomerim. Znaš kako su bezobrazi, kako kjeraju. I on nešto s kartama, ja nešto stavio, sad nemoj se setim toga. To se seti prenke na toga, kako sam pričao on drugo. Ja mu udarim rukom ovako, gledajte sve karte, sve je torba, mali nosi ovo torbu, ono, to leti se ceo vagon. I on gleda ovako, mene, znaš, ustru se ovako. I ovi svi hihihi, i on kao nešto kaže na tom njihovom jeziku. Kao, znaš, u stvari, otišu pomurio. I ovi se svi smije, znaš ko deti, to ne možda već koji je to mentalni skop. On je, znaš ko ovo djeca ostane škola, hihihi, svi ovako. Ja gledam sad, brate, pola voza, svi ovako, hihihi, šta je, brate, ovo, sam ja lud. Ma rekao, daj više, bre, pum je kurac, odlepio bi, rekao, samo da im jebem, smučujem se više, znaš. I ja tu sedim tako, ranjen i punim se vozić, prošlimo 15 minuta. To je sad, u pola pet kreće voz, i sledećemo pola 12. I dolaze dva pandura, pa jebao mater, ako imaju zajedno 20 kila i metar i 10 zajedno.
Znači, neke ušikle, neke kuđa volčićnik, neke ona, ma znaš ti šta je kod degenerica, ona je, znaš, sivo, plave, i oni imaju nešto, uzimaju torbu, i kažu mu, ostavi to, znaš, je bezobrazno, ostavim, on me i dođe do ovde, stilo, mogu da onda ga preskočem, ga zgazim, ko lastiše, stilo, i tu, ne, i oni maturi koliko je to bezobrazno, i ovaj subot jedan za prangiju, to su, kad su došao Murija, niko ne sam se pisao, svi čute kao u bioskopu, i maturi, on uzima torbu moju, i baci mi torbu ovako kroz ovo, i moju te ribe, isto da se izvozi. Ja, maturi, šta će, sad bilo je lupo, 4.25, pola 5 kreće voz, ja gledam ovako, i oni izađe njih dvojica. I jedan kod njega, jeba ću ti, imam, znaš, izdao, ne, ne, ja sam otišao vamo, pa su oni izdali torbe, ona nije bila tu, ma neka frka, znaš, ostao bi ne bi izašao iz voza, sam lud, maturi, ovako se znerjam, ja poludim skroz. I odim sad njega traži, kao, jeba ću ti, imam, nego sam ja otišao nešto tamo da svađam s tim, a oni su uzeli bacili u stvari, sad sam više zaboravio to. Uglavnom, ja izađem, i sad voz ode, sad sledeći voz, maturi, da 7 sati. Ja imam uveć u pola 12 let, pitanje, pa to ima 170 km, 200. Sad ne znam kar, sad sam mi zaboravio. Znači to, maturi, ideš, da ideš, ne znam, i mi, pitanje, nemaš šta se stignemo. Znači ti, maturi, imaš tu da voziš se 10 sati, znači se voziš, pa to nema u Los Angeles. Autobus nema nešto, ne ide, ma ne možeš da veriš. I ja idem koliko sam bio tad lud, brate, to su dečko mental. Ja idem njega, jurim po stanicama u jebem kevu da ga prebijem kog kjera. I ta riba dođe i stvarno, ono, osimo staviti u pola 12, i Bogu hvala, eto, stigao sam na vreme i tako sam se, matori, iščupo na ludoj Šrilankici. Mislim, bilo je tu još doživlja nekih, nego ne mogu sad se setim, pošto se Vlaković ti ga me zoveš emisiju, totalno ne znam šta ćemo da pričamo, znaš. To ja napravim koncept, ali to meni nije potrebno, sam ja najpametniji čovjek u Evropi, eto. Ugasit će me ovi tvoji gledalci koji me napušavaju stalno. Je. Ovaj, gdje si najduže čekao na prevoz? Ja nikad u životu mi avion nije pobeg. Znači, nikad u životu. Jednom mi se desio, tad sam se u Keniju ugasio. Pošto sam bio tamo predsednik Pazove, znaš, i ja sam, a gde kakav sam ja, znači ja sam putovao ovako i poslovni polipa, da ja sam ti najlađi tip. I onda mi sad, maturi, tamo ti nju pasova, ti je nekada bilo nemačko mesto, kao što znaš, naši gledaci znaju, znači Vojvodina, to su živjeli tajnom švadu. Pa to ne možda, tada, na primjer, avion bi mi otišao na kec, to je, na primjer, mislim, čekao sam tako to po 10-15 sati, znaš. Ali ovo mi je, on je isto luda priča, vrati. I sad ja u politici, zamisli, ja sad, pa to je mesto ima 34-35 stanovnika. Ja tamo predsednik, što je lud. Znaš tamo ljudi, polusvet, mentoli, evo ti sa ovim cveće. Ja predsednik, imam potpis sa Red Bullom, zalimam veštačko cveće. Znaš šta radim, hoće mi ljudi da me raščereče, još se ne ubiju kao Jovanko Orlenko. I uglavnom sam ti, ja sam ti ovako bio pametan do jaja. I sad me zanima ta istorija, naprimjer Brown, on je što izmišljio mašinicu, on ti znao je Paza. I on ti pobjegao u 905. godine u Ameriku i tako dalje. I tu ste živjeli te Dajnom Švabi. Inače, za vreme Marije Terezije, koja da kažeš bila zadnja iz te njihove Habsburgske monarhije koja se upokojila 780. godine, kao što i sami znamo naše iz opšte kulture kad su nastali ovi cionistički protestanti 1555. godine, mislim, ja to nisam ni znao dok nisam počeo time da se bavim. Svi, da kažemo, ljudi koji su živjeli u Vojvodini, znači Slovaci i Nemci, oni su svi protestanti. Jer tada je bio, na primjer, grad u Austriji, tamo sam bio mnogo, mnogo puta, i grad je podeljen sa leve strane, Mure su živjeli katolici, desno su živjeli protestanti. I tako kaže, gde je bio mer, gde je bio gradonačelnik ovaj katolik, tu su živjeli katolici, gde je bio protestant, tu su živjeli protestanti. I onda je ona tada, boj su za vreme svoje vladanje, pošto je otac njoj, znaš da je on promenio onaj zakon, da ona bude, pošto je bila, da kaže, žensko i tako da nima muške dece, ona da ne bi došla do krvoprolića, znaš, je naseljavala sve, da kažem, protestante po Vojvodini. I onda su masovno svi ovi Slovaci koji su kod nas i Nemci, oni su svi evangelisti. Znači, oni nemaju veze sa katolicima. I oni uglavnom naseljavali tu 600, oni su počeli se naseljavati, da kažemo, 690, ali od 750. godine masovno je naseljava. I sad to, na primjer, današnja Indija, ne znam, Beška, Nova Pazova, Stara, u stvari Pazova imate Slovaka, ne znam se, onda ova Kovačica vamo, sad sam onda Bački Petrovac, na primjer, taj njih sve Slovake dove, taj, jedan prijatelj, to je moj vrtak, neki Čanji, njegov deda, taj Čukun deda, taj Čanji, on ima njegov spomenik, on dove sve Slovake ovde. Mislim, ja znam, ja se bavio tim, pa me to zanimalo. I uglavnom ja tamo kad sam bio predsednik i pošto tamo žive Švabe i tamo između ostalog bila najveći spomenik je bio Martinu Luteru. Tu i bio Dresden. I onda naravno kad su došli komunisti to sušili jer su te, oni su bili u SS jedinicama i tako dalje i sad mi idemo poslovno putovanje, idemo ja neki Srđan, cao Vuce, znaš on bio G17 i neki Zubac i tako dalje. Njegov sad sin drži već tsunami u Estlave. Dobar tip, on bio ovako pokvoren da ja sam ga volao ja. I sad taj Srđan, sad oni ljudi iz politike, ja pokvaren do jaja najgore. I još neka žena Zorica bila s nama i neki je bio, ja povijem nekog mog druga, slušao, ja ga povijem, to je neki, kako se on zove, jebote, njega sam vidio pre neki, ja ne mu setim, jebote. Mozak mi stao više, kako sam lud. Čovjek, ja ga prvo kao, on znao nemački. I ja mu sad završio ta dnevnica, znaš ti šta to bilo dnevnica, sad imaš dnevnice, tri glave, ja mu napišem 300 eur, imaš dnevnice, pa to ima dnevnice kao sad samo eur. Ja mu oduzmem 5000, to mi je ortak bi, ko sad tebe vidi na ulici, znaš nemački, znaš, ide stalno u delegaciju. Macura, Vlada Macura, da.
I on mater je stavljeno, brate, on dičko ono, on ne znači da kaže, brate, evo će tada radi, mrko, samo ćuti i radi, stilo. I mi došli tamo, sad imaš se, potpisuješ ručkove, to sve naplaćaš ovde. Da, ona, ja da kažem, ona, piši, ja sam potrošio 500 euro, pa znaš ti šta je doživljavanje klasič. I mi sad došli sad ovo, zamisli, govorim ti šta ti je politika, brate, dolaze ljudi, kao neki funkcioneri, da ih sad ne imenujem i tako dalje, pa će ovaj bio G17 ozbiljena facu, čovjek se nikad ne vozio avion, ulazi avion, ja kažem, izuj se, kao pusti me, i sad nosi ona baba, nosi ovaj, kako zove piće, ona baba stvrdesa, znaš, nosi, ja kažem, daj mi novog dečka, nemam pala, nemam, oni su kao pošteni, ja se zajebam, znaš, ja ih snimam, ja sam imao grupu građana, sad ja nisam ni ovoj stranci, znaš, ovaj kod Dinkića, ovaj moraju kod Tadića, pa mene bolio, ja, znaš, ja sam GG, ja na grupi građana sam 30%, na foru ih uradio sve, razumiješ. I, ovaj, i ja njih sad tu drkam i došli tamo. I sad ja nisam te Dajnum Švabe, i ovaj, to su ti Nemci koji su živili na našim prostorima. I sad taj se zove Jan Hans, Schulz, ovo ono, međutim oni znaju srpski, znaš. I sad mi je došao i nas dočekali, Baden-Württemberg, pa su došli ti njihovi, kako se zove, taj neki ministri, pičke, mad, oni nas dočekali tamo. I oni sad u Reutlingenu, imaš Tübingen, volio sve to, onaj Liechtenstein, dvorac, Tübingen, to ti je najveći univerzitetski centar, razumeš tamo. Pa smo svojili Ulm, ja kad sam vidio Ulmu, da su oni svi bili u SS jedinicama, i otišao taj njihov, imaš Dajnum Švabi, imaš naš koji muzej, kao pola Beograda, majke ima. I oni ubijali to, to naš, znaju ljudi da su bili tamo po Crne Gori, Hercegovini, po Slavoniji, sve ubijali decu srpsku. Kad sam ja to vidio, ja počeo ih drkam, ja curih, mi odamo da jedemo, ja, znaš ti koga ja pojedem tamo? Oni su nas vole najelitnija mesta, pa ja pojedem dnevno za 3000 evra, to ne možda veriti. Oni meni govori samo curih, a meni deda bio mi tradicija, govori, Milivoje, kako ti ovaj pobegao, kjevo mu je, i sad taj Srđan, on je jedan dobar ovako lik, i on sad drži govor, ja mu gurem prstenac, gurem on skoče, stilo, i on sad kao stojim na laptopu, i sad njih, oni kao, njih ima, ne znam, sad ih ima registrovanih 160 porodice. Njih ima tamo sad 20.000 koji su otišli, taj 50, ne znam nije. I oni hoće kao, znaš, i pazi, oni su imali sve popisano ko gde živi, oni celo Vojvodinu. Znači imaju svaku kuću, svaki zaseo ko gde živi, koliko ima krava, stoka, ja, ti to ne možeš da veruješ. Znači, ceo plan, to nisam mogu da veruješ. Znači, Beška, sve ja gledao, Nova Pazova, Stara, Vojka, ta sela tamo po Golubinci, Pičke, to gde ko šta, ja to nisam mogu da verujem. Ja se oduševio, razumeš, a taj lik ovaj napalje, znaš, ja sad držim, bila ta neka, održivi neki razvoj te opštine, ja na laptop, taj lik im drži predanje, kao, to ima da ladite, ja stavim deponiju, znaš, kao, vuce, da ladiš, ako ne radi ovaj, ja kaže, kao stare pasta, kao kaže, njemu, kao ima, on lažo, foliran, kaže, ima 100.000 stanovnika, kaže, ovaj dede ustavni, ja znaš što si, kaže, Džukilo, što lažeš, mamu ti jedan, razumeš, i, ovaj, i šta se deša, to kad se bio tad na tome, tad, i mi odemo, kad se vraćamo, odemo, imali smo iz Ciriha isto, tad nije bila aviona ko sad, razumeš, e, to je jedini put gde sam, brate, totalno, znaš, tad je bila, sad da li bi bila tranzitna viza, nemo setiti za Švajcarsku, Švajcarsku, to smo bili smo, jedan dan smo izašli, tad smo ukinuli vize, to je bilo na primjer 2009. Nemo setiti sad. I tad, uglavnom, to je bilo najgori dan u životu. Ja mater kao i obično, a najgore, da slušaj ovu situaciju, tada ti ispričam. Oni nam plate neki Germanija hotel, o to je mater i pišanje po sirotinji. Znači ujutru, bili smo mi, bila delegacija iz Baden-Wittenberga, to ti iz pokrajine, ti njihovi ministri, neke face sve do jaja. Sam mislim, ja sedim u prvom redu kao knel. Imamo Mohajlo, moji sedimo ovako, ja namjerno sam počeo, oni mi udraju, šutiraju, izašao mu svi njihovi novinom, imam to kući, ja to čuvam, razumeš, ja najča faca, kao ja sedim ovako, ja se zajebam, razumeš, boli mi umo, razumeš. A oni su kao to od državnog značaja se napravi kao saranja sa Dajnom Švabama, kao da napravi, volio taj Pajtić bio kao, mene boli, kakav Pajtić, ja nisam jebao nikog, razumeš, nikad ja te žuter, nikad ih nisam volio nešto. I ovaj, i jebote, i mi došli, i sad ujutru ima doručak, i taj zubac, taj moj ortak, i sad oni, no, tad nije bilo naš ceđeni sok, na primjer, od kruške, od nara, totalno, i sad oni napravili, znači ima nas pet iz Srbije, ima njih pet iz pokrajine, ovo su te domaće Švabe koje nas vode, znači taj neki njihov glavni ministar, zaboravili su neka, baš su neke face ove. I mater, ja kog sam odbio, ja ustanem ujutru, i sad u doručak počinje od 8, i od 8 na primjer do 10. I mi sad svaki dan imamo razgledanje od pola 11, imamo te neke akcije, prijeme, pičke, mate, slikaju nas kamer, znači to baš na državnom nivou idemo, ne znam, i smo tamo u Stuttgartu, onaj Mercedesov, ima tamo neki muzej, znaš ti, dočekala nas delegacija, televizija, baš ono i življavanje, znaš, kao mi facija, ne znam, ovaj prevodi se, a ovaj moj ortak nam prevodi, razumeš? I mi došli, ovaj, ja ujutru ustanem, i ja sednem, i ja kažem, oliko, ajde sa mnom ujutru. On, daj, brate, znaš, oni su, znaš, bili vezani politički. Ja odem ujutru u 8:05, majke, pojedem ceo doručak. Znači, ovo dimljeli losos, znači, ne znam doručak, i življanje, kavijer. Ja hoću da se spovraćam. Ovi silaze dole, znaš, niko tu ne ustaje pre 9, razumeš? Ovi silaze dole, prazno sve, ovi za ovo, ovoga, pa to frka kao istina. Kaže, pa ko je pojel ceo doručak? Ja hoću da izvinješ, utim problem, samo 3 dana da hodam, da je stilo od majke i moj. Sad ste nešto, ti izmišljaš, sad je mozak stao, kad sam otišao ovaj, na drugu temu, kad sam najluđi tip u Evropi. I, ovaj, i tako da je to, i šta se dešava? I sad zadnji dan, ja je problem, znaš da su ubijali Srbe, ovi, ono,
I kaže taj meni neki, taj Miller, curik, znaš, nije me volao, sve dekice, imaju 85-90 godina, ono menjaju krv u lovi surovoj. Znači, tu ti je taj Reutlingen, klima 600-700 metara, mo ne možeš da veruješ, mesto raj na zemlji. Stvarno su nas vodili, na primjer, tad sam prvi put vidio ta nemačka njihova gospoda, oni, na primjer, jedu i tek na kraju jedu supu. U smislu, to fora, nisi to meni tad bilo, na primjer, ne pojmio tad, razumeš. I uglavnom sad, zadnji dan, mi imamo oproštena večer. I sad ime, nemam očima da vide ovi Nemci. Kaže meni, Eli, kaže, jebaću ti mamu, kao, znaš, kao zvao taj neki, je bio Ivica, ko nemoj, nije Kojić, ne znam da je to, nije, to je Sajko Vučić neki. Neki je bio taj, što je bio G17, neki. Kao on pita kakva je situacija, zove tog malog, taj mi je bio, ne znam, predsjednik izvršnog odbora za Beograd, za Vojvodinu. Nemoj se, kao, jeste napravili kao saradnju, već napravili kao, naš, na nekom višem nivou da se napravi saradnja sa tim Dajnim Švabama, kao oni su uspešni tamo, između ostalog, taj neki Miller, on je suvlasnik Mercedesa, koji neki najde, da li on iz Pazove, Beške, ne znam ni odakle, uglavnom iz Vojvodine neki ovaj, kao ovaj domaće Švabe. I sad taj Vlada Maco, taj moj ortak, i sad zadnji dan i on prevodi se, ja ga dole tu. I ja mu kažem, ajde ispričaš jedan vic. I sad oni srpski nas znaju, znaš, oni su kao deca, imali su tada, na primjer, 5, 6, 7 godina, što je bilo pre 10-15, su vratno svi overili već dano, tad su imali su 10 godina, ali su sve čikice bile vitalne, znaš, nose kačketu, ne možda voze kola, ne možda veriš. I kaže, ja njemu kažem, aj piče vic. Kaže, nemoj vuče, molim to, znaš, ja lud kako je. Ja rekao, ja napravio kombinaciju, ja bezobrazan još bilo da ja. Ja njima kažem, dolazi Hitler u logor, oni svi gledaju ovako, znaš, pa oni razumaju srpski. Oni gledaju ovako, njih sedi tu 100-200, razumiju. Ja to zabinem. Rekao, dolazi Hitler u logor, rekao, i počeo da trče Jevreji, jedan preskoči, da preskoči ogradu, i skočio jedan i opali ga nogom u glavu i kao Hitler se iznervira, kaže, was is das? I ovaj digne nogu, kaže, das is Adidas. I slušaj, i on to prevodi, i oni gledaju ovako svi čudu, i ja umrem od smeka, stilo od my game. I tada, nikad se više Nemci nisu, ja, ma kakva saradnja, to je da mi jebom, ali da me raščereć, onda došli, ovi ste nas, ja sam cijel život u politici bio, rad, kaže, ovaj, was is das, das is Adidas, i ovi sad svi daš ovom pocrvenili, ja budaletina, i sad za mi 200 ljudi baba i dedo gledaju ovako, ne mogu da verujem, ja umrem od smeka, razumeš, ovaj lik poludeo, ali to njemu sam napravio kombinaciju. Tako da to mi je tad bilo ovako jedno od zanimljivijih putovanja, ovaj, ludačkih i tako dalje. No, ja sam imao naš, te razne moje, to ste pričali, znaš, ko meni, znaš, išao sam da, ne znam, da obilazio sam manastir i to Kanavku, Sarafin Sarovski, Rusija, Belorusija, Sveta Petka, sad idemo opet u Svetu Petku. Znači, imao sam tih dosta prelaza, znaš, ali ja uvijek volim da napravim neko zezanje, znaš, jer jebo ti sad putovanje, da to tako bude sterilno. Mi ustanemo ujutru, doručkujemo, vidjet ćemo ovo, slikali smo se za Instagram, legalno da spavamo. Dok ti ne ostaviš pravi game, znaš, meni, na primjer, kad nekom sad pričam, imao si para i nisi imao para i sva šta mi se dešavalo, znači neke situacije koje su nepojmljive, ko sad u Omanu kad sam bio, ja u Omanu čovjek vozi, taksi me vozi, ne znam, za 3-4 km, evo daj 100 euro, neće mi naplati. Ja ono svima zajebam se, dajte mi pare, ja sam zajebam svima. Oj, ti kupi, oj, te vodi na ruku. Me je to zanimljivo, znaš. Kako sam bio u Baku, Azerbejdžanu. Baku je isto ludnica grad. Tamo ti, na primjer, sam bio za Novu godinu u maturi. Ja s nekim Perićem sam bio. I Alijevo, ovaj predsjednik, sad ne znam da li on još uvijek predsjednik, tad sam ja studirao političke nauke pa sam to pratio. I sad u Baku, u Veliki ima bio 50-50. I u 5 do 12 on njima drži maturi predavanja, kao šta treba da rade u sledećoj godini. I on, znaš ti to stoji sad 100.000 ljudi stoji mjer. Sad zamisli Vučić, kod nas na Trgu Republike stavi video BIM i on kaže, danas iđete da spavate, izvinjam se, da prdite, jedete makarone, da se svi ošete na nulu, ko ove stilu, a ovaj Kim Jong-un, ovaj naš brat iz Severne Koreje. I ta riba je bio s njom, to se početi pričati, ja zatrudnim. Ja kupim karte za tamo za Kinu i da idem u Severnu, to me ubili 100%. Znači 100%, u Severnu Koreju, to sam te odredio. I napravim kombinaciju, dozvim u Severnu Koreju, nađem neku agenciju, to se plaćalo 250 evra dan, sad ne znam kakva je to situacija. Možda i 6 dana, ne smiješ da slikaš, ako počnem jaučeš, znamo su nekom liku našli Bibliju, su mu našli ovaj, u hotelu čikica dobije 20 godina. To mi bilo žao, na primjer, to što nisam otišao, razumeš, eto ta riba i ona je bila trudna, posle sam raskinuo s njom, ja ušao u par vez s nekom ribom i tako mi je bila sudbina Vuka Mađurića, jednog od najvećih krimosa ovaj, na ovim prostorima, bivše SFRJ. Nego imam tih dosta priča, nego ja, znaš, šta je to meni problem? Što ja od nekom liku sam pričao, znači, mu se setim, znaš, sad, znaš, ti me ne znaš šta me pitaš, šta si radio vama, znaš, kakav je jedan zanimljiv priča, nego čovjek, kada je lud, ja uvijek što kažem, ovaj, nove informacije potiskuju stari i kako je vreme došlo, pošto je sad sve brzo do jaja. Mi svi živimo hteli na hteli, u takvom haosu, ali opet kažem, danas ljudi koji putuju, sad ti neki kao vlogeri, mislim za moj pojem, ja kažem da sam putao s njima, meni to sad smor, naprimjer taj Kristijan, pa će on čovjek obišu 180 država ako ne ložu, mislim on ima Hrvatsku šaru, svakam u čast, znaš kako su to putovanje, kao sedić pijemo čaj, tu smo dva dana, kao, mislim, za moj pojam, ja više volim avanturice, evo ja sam im stavio Biškek, idem tamo da se šunjam, pa ću nađen nešto tamo ludnica, vidimo šta ima, razumeš, idem negde, ne znam da idem, razumeš, pa idemo odavde, znaš, to je meni trip, da ostiš te njihove, da ostiš svaki život grada, ti gledaš ovak hotel, 5 zvezdica all inclusive, isti mi kurac, da li sam bio u Antaliji, ili sam bio u Kairu, ili sam bio u Sharm el-Sheikh, u Hurgadi, ne znam,
Tunisu, Elmo radi, upič, šta sediš u hotelu, gledaš u sunce, dođe Kamila, slikaš se on za Facebook, jedeš po ceo dan, spavaš, sunčaš se kao i bio sam kao, ne znam, u Meksiku ili bio sam, ne znam, u Panami. Za moj pojem, meni to, znaš, a to naravno sad sve zavisi. I opet kažem, imaš ove robove putovanja, ti ljudi koji ništa ceo život, sve su posvetili putovanju, ma nema ni porodice, neko ima, nije ni bitno, to nije ni bitna porodica, ja kažem, nije ni svrha, kažu, ljudi kažu kao čovjek, kao bitno imaš porodicu, bitno je, svi su mi živo biće, znači ti imaš svoju neku misiju, ja, ti, da li imaš ženu, decu, da li si oženjen, da li nisi oženjen, da li si, to uopšte nema nikakve veze, to samo kod nas u Srbiji, znaš, znači tvoje bitisanje, samo Bog ti je obezbedio da živiš ovo zemaljski život i treba da ga odživiš kako ćeš ga odživjeti i to je to, jer ti ne možeš, ja sam, znaš šta sam primetio? Da ti, kada neko kaže kao svako je krivac svoje sudbine, od toga nema ništa. Sve ti je matori, sve ti je sreća i sve ti je Bog. Bar ja to tako gledam. Možda priča ko šta hoće, ja sam hteo i ovo, i ono, ja sam igrao i basket, trenuo sam kickboks. I možda treba budem sad i ambasador, i neki političar. Gde sam završio u realityu sa budalama, ali opet, znaš, ja sam neki način sebe izgradio, za mene zna ko treba da zna. Ali sam možda trebao da imam neki, da iskoristim taj svoj neki potencijal. U životu imaš taj minimum, optimum i maksimum. Ja možda nisam došao do tog vrhunca, možda sam na minimum, a sam, zato što sam bio lud. Ja sad u Srbiji, da sam možda živio u Americi ili u nekoj drugoj državi, to što mi je rekao jedan ortak moj iz Amerika, što ti bi tamo legendar, razumiješ, takav faca ne postoji. Ali ovdje, znaš, kod nas je drugačiji mentalitet i sve, ali opet sam, na primjer, zadovoljan svojim životom, znaš, Bog ti namesti to i onda sam shvatio da ti ništa ne možeš da utičeš. Znači ništa. Mi, što kaže čovjek snuje, Bog određuje. Sveti Bog namešta, to što ja to mogu da, mislim, kogod sad, ne bi to, kogod da je, koja je religija, da li je muslima, da li je hrišćanin, da li je budista, hinduista, ne znam nija, da li je zoroastrajac, Jehov svedok i tako dalje. Ja mislim da je sve na neki način povezano, kako, hteli mi to da priznamo, samo si ti taj koji to možeš onako malo da oblikuješ, da ja kažem da izvoješ, kao onako plastelin da napraviš to. Bar ja to tako mislim, možda ja grešim, ali ja mislim da ovo je retko kad grešim, moje Vlakoviće, brate, što razdajaš mladi. Vuče, hvala ti. Onda ćemo mi matori slušati, ja moram da ćeš imam 6-7 emisija. Sad sam teo Malaviju da ti pričam, čovječ, ja da moram. Ti ja nešto nakon emisije, to ćemo organizovati. Hvala ti puno, izvini, brate, ja kad se zapričam ovako, vidio sam sad ovaj neke komentare kod tebe pričaju mi da mnogo brzo pričam. Ja to, znaš, jer mi ljudi ne mogu da shvate, kod tebe su ovde spontane emisije, baš sam bio nekom, da kažem, nekom drugoj nekoj emisiji i oni kažu kao ja malo ti pitanja postavim, nemaš ništa meni da postavljaš kada pričam kao Radio Mileva i to je u stvari tvoja veličina što ti mene saslušaš i ti me tačno pitaš šta treba da mi pitaš, tako da ja mogu ti kažem da si jedan možda od najjačih novinara, to ja mogu iskreno ti kažem, ja ti znaš da sam bio na svim televizijama, znam i Marića, ja sam realan, iskren i ako ga volim, volim i se svaka tebi čast, znaš svako ima i prednosti mane, ali onako si za moj pojam si onako velika veličina i stvarno eto hvala ti što sam pozvao u ovoj emisiji. Hvala ti brate, ja radim na tom da bar fizički bude manja veličina. Pa to, dok ja radim skroz totalno kontra. Samo autofagija je naš spas. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.